Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da se zahvalim našim sponzorima, to je Beans Kafa, uz koju pričam sa svojim prijateljima u ovom podcastu. Naš drugi sponzor je MVP Workshop Studio u Beogradu, koji razvija najnovije rešenja na blockchain tehnologijama. I ukoliko želite da gradite budućnost u Srbiji danas, budućnost interneta, kontaktirajte ih, linkovi su u opisu ovog videa, u opisu ovog podcasta, ukoliko nas slušate na podcast platformama. Želim da vam se zahvalim što nas gledate i slušate. Ukoliko vam se dopadne, ostavite neki subscribe, like, share, podelite sa prijateljima. A danas razgovaram sa svojim prijateljem Sergejem Trifunovićem. Kad smo već u reklamnom bloku, ne zaboravite da pustite poruku na 5757, jer time podržavate decu koje ima treba novci za lečenje. Hvala vam što učinite to odmah, a možete još jednom na kraju emisije. To bi stvarno mogli da ubacimo u emisiju. Fuck yeah. Pa da, i zato što su, uglavnom prihodi su od SMS-ova. Znači, te pare, zaista ja sam ponosan na svoju fondaciju u smislu što ti po zakonu imaš 20% novčanih sredstava ti možeš da usmeriš na troškove fondacije. Mi ne koristimo tih zakonskih 20%, mi koristimo 4%. Toliko nam treba za kancelariju, dva zaposlena i to što su naše troške. Zato nesrećna ova policija koja je posla Lončar, koja je žnjurila 10 meseci i nije uspela da rađe ništa, jebiga, i onda znaš kako ti rekao malo su. Tako da ovo što čujete, to je moj telefon koji vibrira, uskoro ću ga izlomiti. Hoćeš? Ću to odmah. Pada! Što, ćeš da ga ugasiš? Ok, mislim mogu. Zabodi ga samo pa da možemo pričamo lepo. I brzo. Ej, znaš šta mi je palo pamet? Ona čuvena... Da, divna stvar je ovog trenutka, sad evo ja ću kažem gledacima. Moj dragi, drugi, moj dragi omiljeni mladi kolega Miša Dragičević je upravo dobio ćerku Vasiliju, tako da, eto, to se dešava at this very moment. Let's acknowledge that. Pre nego što je cepao. Čestitamo. Čestitamo, Mišo. Ovo je poslednji trenutak kada ima sve cijele košulje. Tako je, ja nadam se će stići da pocepam nešto. Eto, Vasilije, dobrodošao na svet. Biće se ćemo mi ovo da raščistimo dok ti porasteš, ništa se kiri. Reci mi, u gužvi si oko promocije knjige. U gužvi sam oko promocije knjige. Ovo je epizoda, ide 18. Ovo je epizoda, ide 18. tačno dan pred promociju knjige. E, odlično, odlično. Dakle, 19. će biti promocija knjige u Dorčevu placu i ja bih voleo sve da vas pozovem, međutim, to će biti nemoguće zbog ovog idiotskog COVID režima, gde ja moram da imam tačan broj ljudi koje zovem, što je 150, moram da imam svakog u glavu, imenom i prezimenom, i to je veliki pain in the ass. Jer onda ne možeš da pozoveš sve ljude koje želiš da pozoveš. I to je ozbiljno pakao. Tako da, eto. Ono što je vrlo bitno meni tamo što, mislim, prvo, taj moment knjiga je to što, mislim, ni sanjuje će ikada napisati ništa slično. Korona. Da, korona, majka, ostaje mnogo vremena, ostaje za svašta, tako da sam 3 godine to nekako, i vrlo sam srećen, i vrlo je to lepo, i na toj promociji će Dejan Tiago Stanković će dovoditi, on će biti moderator. Aha. Svetislav Basara, Nebojša Romčević, Jasna Novaković iz Geopoetike, Milica Mihajlović, Mih iz ja. Tako da biće zabavno. Nadam se, pošto želim da pre svega bude zabavno, to je ono što je bilo. Znači ono, predstavljanje, glumac, muzičar, sad dodajemo pesnik. Pa jebeo mater, vidi. Ne znam pisac. Znaš, ljudi stalno moraju da stavljaju. Advokat od skoro. Advokat od skoro. Javio bi se moj advokat Draganić, kaže, kolega, da li možete sutra da preuzmete suđenje? Nisam kako, za velikim zadovoljstvom. Ali, brate, kad sam vidio ono potpis na TV-u, a Sergej Trifunović advokat. A poza je bila neka koja je, znaš, tačno je bila neka advokatska poza. Ovej, da. Znaš, šta, ne znam, možete, znaš, ja mislim da čovjek, reći ovo, it's gonna be a little harsh, but, kao što čovjek nije stvoren da bude monogaman, ja mislim da nije. Teško gledati oženjenog čovjeka u njegovom stanu sa dvoje deci, reći mu to u oči, bez treptaja, ali, da, tako mislim da čovjek nije stvoren da radi jednu stvar u životu. Naravno da mu je univerzum dao dar za jednu stvar, iako to, slučaj, ali mislim da ne mora se ograničava na to, mislim da čovjek zaista treba za u životu da ispita sve svoje mogućnosti i granice. Ako mi zaista koristimo tih 4-7% svoga uma, kao što Einstein reče, treba nekako reanimirati te uspavane ćelije koje... Sva što tu može se radi, zaista. Znaš, kao što recimo, ja sam sigurno, da nisam prestao da crtam u 4. razredu osnovne škole,
Ja bih možda pisao likovnu akademiju. Mhm. Sve to fantastično. Mislim, to su samo pitanje, kao što ja tvrdim da je sve stvar vežbe, da, mislim da je baš pitanje kao pitanje možda šta bi, znaš, ja sam i pisanje se vežba. Znaš, svaki pisac sa kojim se razgovaram kaže, ustanem ujutru, ja moram nešto taj dan. Pišem pola sata, da. Pišem pola sata, neću da bacim, da izpišem, ali nešto moraš da vežbaš, kao što ja odem pred predstavu, svaki put dva sata zagrevam, impostiram glas, zagrevam, radim sve vežbe koje smo radili na akademiji. Trebalo da dođeš u nedelju, glas mi je bio kao Optimus Prime. Pa imam ja, imam ja te bolese. Šta kao Optimus? Kao Optimus Prime, sam imao glas u nedelju, nešto sam bio umor. Optimus Prime, on iz Transformers. Znaš, aha, aha, nisam, nemam gledano. Ovej, dakle, čovjek nije stvoren da bude samo jedno nešto. Pritom, ja sam uveren da sve može se nauči, mislim da čak i gluma može se nauči. Ja sam recimo čovjek koji ima određenu količinu sluha, ali je naučio da peva. Mene su moji drugovi u srednjoj školi koji su bili muzičari, Goran Mulin, Aca Glubović i Nenad Pavićević i ekipa, naučili da peva. Pratit će vokale, kopira šta je terca, šta je kvarta, šta je seksta, šta je kvinta, nešto. Znači, bukvalno sam to učio od njih. Tako da čovjek može sve da nauči. Može da nauči da piše čak. Naravno, sve to, ako nemaš talenta, moraš da imaš neku, znači talent je, ali ja mislim kao i drug Lenjin da je to 10% talenta, 90% rada. Imaš i sad ovu novu... Reči čovjek koji je lenj. Lenj, a jebi ga. Ali imaš sad ovu novu priču, da je, da je super teško biti u 1% u jednoj oblasti. Ali super, je teško biti? Biti u 1% u jednoj, oblasti. U ono kao u vrh 1%. Dobro. Đoković. Dobro, dobro. Nivo. Ali je relativno jednostavno biti u top 5% u nekoliko oblasti i onda ih kombinovati u nešto što je zapravo neka dobra umetnost ili neki dobar skill. That's what we call jack of all trades, master of none. Ali ne baš. Ali ne baš master of none. Kako nego otprilike, znaš, dve, tri oblasti u kojih si u top 5 i onda je vrhunska kombinacija skillova. Vreme je, pritom postmodernizam je već proš, i eklektika je prošla, znači sve su to, kako bi ti rekao, potrebit ću možda što preko reći, ali sve su to fini bućkuriši. Razumeš me? To tako se spako, kapiram ja potpuno čemu već, ali je, znaš, nekako od jedan put, sve se menja, majko, znaš, sad se vreme menja, to je, znaš, tek sam sad ukapirao pre nekoliko godina ono čuveno Warholovo u budućnosti će svako imati svojih 15 minuta slave. Evo, sa realitima to dolazi sad. Svaka budala može da ima 15 minuta slave. Sa društvenim mrežama isto. Društvenim mrežama isto. Tako da je to, ovej... ali, zato ja to ne gledam, zato to me vrlo redko često, zato što je to, kako bi ti rekao, svinjac. Gde svako tvrdi kako je najveći veper i najlepši, kako njega ima najbolje razbrate. Otkud pesme? Pa, znaš kako, što reče neko, poezija služi da se, kaže ono što se ne da izgovoriti. I to je bilo tačno. Ja sam uvijek bio, u srednjoj školi sam bio trostruki prvak Srbije u recitovanju, ja sam već milijon puta rekao, i nekako sam odrastao i na, odrastao sam na poeziji, na junačkim narodnim pesmama pre svega, na desetercu, onda sam odrastao bukvalno na poeziji. Poezija mi bila od ranih nogu nešto zamamno. Jer nema u tvojoj knjizi nešto u desetercu? Ne, apsolutno. Kako? Si napisao nešto u desetercu? Da, u desetercu ne. Si probao? U dvanestercu jesam. Aha. Da. Imao sam s Memeri Malović ja, i Pirki, jer nešto pričali o moj pesmi, pa kao računom da li to dvanestercu. Aha. Ekstra. Reci mi, to što si pobeđivao, je li o tome pričao, valjda, Vojin Četković pričao. Vojin Četković, moguće, zato što je Vojin Četković je bio, tad sam ja upoznao Vojina Četkovića u Velikoj Plani, se održalo to takmičenje. Ne znam da si to čuo, da, moguće jeste. Ja mislim da on u nekom intervjuu rekao kao, ja sam bio jako dobro u recitanju, ali sam se uvek smorio na svako takmičenje dolazio i Sergij. Jeste. Ja sam kao, uvek sam bio drugi. E, pa da, tako je nešto, nije baš rekao da je uvek bio drugi, nije drugi, ali onako... Ali je bio, da, ima to, mi se znamo sa tih takmičenja. Tu znam kao njegove reči. E, ja sam tu kao nešto bi ultimativni prvak, on je godinama stariji od mene. Ne znamo se iz Kruševca, gde smo odrasli zajedno. Aha. Znao sam Marka Živića, recimo, njega nisam znao. Marka znam od kad znam za sebe. Ovaj, a Vojna nisam poznao, tek kasnije sam ga upoznao na tim takmičenjima. To je Velika Plana. Gde smo bili u užem izboru. Znači, to ide prvo kao školsko takmičenje, pa školsko, to je bilo ozbiljno manifestacije. Pesniče narode mogu, baš ozbiljno. Ne znam da li šuvi postoji tu. Ovaj, dakle, školsko, pa onda ideš na opštinsko, pa šalje se predstavnici na regionalno takmičenje, pa regionalno republičko. A onda nas tamo, recimo, od 40 uđe 10 u uži izbor. Što je baš bilo onako
Selection. Ovaj, tako da sam tamo ja upoznao Vojina. Koje su to godine? Ha? Koje su to godine? To je 87. To je prvi put 87. Dva veka Vuka. Tad sam ja krenuo u Vukarđi školu. Sećam se tog večera. Dva veka Vuka. Pesniče naroda mog. Dakle, propozicija je bila deseterac. Ja sam govorio monolog Mehmet Počećage iz početka Bune protiv Dahije. I bio prvi. I tu me je video Brana Đorđić koji je bio u žiriju. I kasnije, onda sam sledeći godine opet otišao na sa Majakovskim Oblaku pantalonama i padem na regionalnom. Padem na regionalnom zato što sam uradio jednu skandaloznu stvar po propozicijama recitovanja, gde nikakva gestikulacija nije dozvoljena. Dakle, ti stojiš i govoriš. Pa sad, kako izneseš? A ja sam u jednom trenutku u Kosjeriću, u punom domu kulture, to je bukvalno bilo, ja ne mogu da opišem na što to liči, to je bilo 500 ljudi ostalo napad. I prilično na boždarima. Onako, kao da gleda, ne znam šta. Ja sam u jednom trenutku, njih troje je bilo u žiriju. Sviđa se je bio direktor teatra poezije, neki Ivan Rastigorac, čini se. I ja sam na kraju Oblaka u pantalonama učinio, dakle, čuven skandal, a to je... sve kad i završio, kaže... Ne znam da li ga čujem. I samo sam digao tu ruku. To je bilo sve. Diskvalifikacija. Diskvalifikacija momentalna. Pošto žiri ima četvrogodišnji mandat, sledeće godine isti žiri. Ja sam pre tako školsko, odmah sam išao na opštinsku i odmah su me slali. Ja dolazim u tu istu salu, ista publika, isti žiri sa istom pesmom. I digneš ruku odmah na ulazku. I istu stvar. I kreće... Postavio sam. Kreće pičva iz u sali, pošto je to sve publika koja je to gledala prošle godine, kreću salu me aplauza ludila i prozivanje žirija i žirija više nimo kut siroma, nego me ipak pusti, pošalje me na republičku i pobedi s tim, tako, na republičku. Znači, ja sam bio toliko bezobrazan da kažem, ne sviđam se, e, sviđa opet u drugi. Ista pesma, sve isto, isti postup. Mislim, kako bi ti rekao? Znači, čovjek se rodi degenerik, nije to se ne postane uspuno. Ovo je ono. Ovo i ono je prilično u timeline-u sa ovim o čemu pričamo. To je dakle 88. 89. Ja odlazim se, treći put sam pobedio sa, da li to bila Rugalicu ovinu, Ljubomira Sinovića, mislim da. I onda četvrte godine Brana Đorđević u jednom pismu koje ja nikad nisam sačuvao jer sam debil. Dakle, pošalje mi pismo i seče iz književnih novina ovako dve šlajfne, upravo izašle i objavljene Bebećkovićeve pesme ovo i ono. Zalepi karbofiksom, sećam se mirisa, bio je karbofiks. Karbofiksom na papir, napiše mi pismo vrlo kratko, kaže, evo ti ovo, nauči na pamet, dođi kod mene u Beogradu, Đure Sala 1, pozdravi gospođu majku, a gospodin oca otvorio tripečki mater. Tako je glasio pismo. I ja što nije volao to? Ne, ma volao ga baš zato da. Kao pozdravi gospođu majku, a gospodin oca otvorio tri prelepe pičke mater. Tako je rekao dr. Baneve Đorđević, pisao naše dikcije. Ja se spakujem, odem tamo. On, njegova četvrta žena Nataša, mislim da je tu sa nama živa, mislim da si čuo sa čak s njom. Brana je bio čudo, Brana je bio bokser, mornar, pisac dikcije, gleda, svašta je bio. Znaš, imao je taj kao Jean Gabin, imao je taj polomljen nos, znaš, baš imao bokserski nos. A bio je onako lepo, nevjerojatno faca bio. Oni Milenko Maričić su bili kumovi. Uglavnom, profesor glume, možda i naš najveći profesor. Uglavnom, dolazi kod njega, Brana je u nekom badinom tijelu, već ima rak. I svi znamo, rak je ovdje, sve i mnogi kod. Puši vek, to su najdratnije cigare koje se nikad u životu vidio i pravo. To je nešto, mislim, samo Ciga Jerenić i Brana Đorđević su pušili vek, to sam zapamtio. Brate, ali 90-ih si mogu kupiš vek i vikend, bar se ja sećam toga po Vršcu. Ja se sećam veka kao nagona za povrećenje. Jeste, najgore cigarete bila. Znači vek i... Ja sam tad bio klenac, još nisam ni pušio. Vek i Warburg koji ima moj stric su mi izvrtali želudac na buk. Kad vidim Warburg, ja ovako počnem da bivam. Zato ja dugo nisam vozio kola. A misliš na Warburg vozilo? Imam u limuzinu. To je najveći nagon za povrećenje su Vek i Warburg. Kad se upali Warburg i kad se zapali Vek, to je... Znači, crema su ti već ovo. Warburgeni. Ne, ono jezio. I onda on sedi i kaže ovako... Nataša izadi zdravo, da. Idi u WC.
iza kotlića su cigare i upaljače. Tačno tamo gde su Michael Corleone ostavili. Aha, pištolj. Ja, opa, pa, pa, za, okay. Kad Nataša dođe ti pušiš. I kako Nataša uđe, mi voli pjogu i ja kao. Pa kao Viet Konga, evo. Ove, i spremio me za akademiju i napravio divnu stvar, to sam već pričao, čini se nije. Učio me šta je perspektiva, pa znaš. Dakle, ja govorim o Novog Salijerija iz Amadeusa. Govorim o Novog kada Salijeri prvi put vidi, to jest čuje ono Mozarta u sonatu. A pre toga vidi Mozarta i Konstancu kako se jure po sobi i govore najbestijalnije stvari i naravno ovaj, krešu se što rade mladi ljudi. Ove, i pošto je veliki katolik i tako sad. Udušen je tom sonatom, on pita Boga zašto je takav talent dao ovom idiotu, a ne njemu. I ta je isto bila, to sam sedeo zakucan za stolicu, i samo sam na kraju ustao kad kažem zašto si takav talent, da, takav talent dolazi iz usta jednog bestidnog deteta. I to je bilo sve. I kaže, ovaj, on kaže, Brana, dobra, kome on to govori? Kako ste to govorili? Publici? Ne, ne, kome se on obraćao? Mogu. Ako mogu? Ok. Ne mogu. Bog je svuda. Ok. Evo krenite u stolicu. Evo kako biste? To malo to za... Ovako? Da. A još malo. Aj se zgodi. A onda je počela muzika. Čeči. Kome govori? Ako mogu. Što govoriš meni? Aha. Pa gde da govori? Ako hoćeš Bog, gde Bog? On je svuda. On je svuda. Zakreniš malo. A nemoj da govoriš meni čovjeka. Znate mi na kraju govorim, da skratim ovako sam govorio. I samo na kraju sam to uspio. Za publiku koja nas sluša, Sergej se okrenuo za 180 stepeni od mikrofona. Izvinite što naša oprema ne može da pokrije sve. Ovako. Uglavnom, i sad to je bilo kao, ja to zaista nisam uradio kao ovo na takmičenju da bi šokirao komisiju. Mi je stalo da me prime, a ne da ih sad ja nešto to jebem. Ne pokazujem kako sam genijalno, to me brana. Ovaj. I onda je to bilo, ko vidi kako je bezobrazluk, kako je okrenuo leđa komisiji Gini Niđi, ali to im se dopalo. I onda me zapravo brana naučio da je... ne moram ja da se uglavljujem u kadar, znaš, mogu krupni kadar da odigram i leđima, mogu da ga odigram i ovako. Samo da ne porušiš nešto. Neću porušiti ništa, sikiri se. Ove, zato što smo na akademiji imali prilično vežbali koncentraciju i snalaženje u prostoru. Dakle, prosto mi je razbio perspektivu. Znači da nije sve na publiku. Čak ne četvrti zid, nego na zidu uopšte. Po potrebi. Let's get back. I kako je prošlo taj upis? Pa evo. Da upisu se. A ne, mislim, Bećković, kako si... Sad mi je jasno kako si izabrao tu pesmu. Ja sam mnogo volao. Kako si ove stvari koje si birao u školi pre toga za ta takmičenja, si to ti birao ili pa, uglavnom ja. Znaš, kažem ti, ja sam mnogo čitao. Ti plus neki nastavnici. Ne, ja plus otac. Dakle, ja sam odrastao, mi smo odrastali u 47 kvadrata, gde je Banetova i moja soba nije imala tapete, jer nisu imali gde da budu, pošto su na zidu bile knjige. Znači, mi smo celi bili u knjigama. Ja, to sam... Znaš, i tako da, ovaj, dosim se mišlji, to sam napravio s nekim pečatorescem tamo u Starom Merkatoru, pečat, napravio porodičnu biblioteku, konačno, jer ja sad imam dva soma knjiga, a one imaju pak, ne znam koliko. Ovo, to su zaista imali ozbiljnih, ono, primjera knjiga i sva što to ima. Uglavnom, ja sam, dokažem ti, dosta čitao, jako volao da čitam uvijek, i onda su faktički to bili moji izbori, manje više. Ćale tu samo, kao vidi ovo, znaš, vidi ovo, znaš. Podmet. Da, mislim da mi je on otkrio Simovića, mislim da mi je on otkrio možda čak i Bećković. U to vreme sam čitao o međuvremenu. O tome je bila jedna od omiljenih literatura. Vežbao nešto kod kuće? Ko? Ispred vas. Ja ga nikad nisam vidio. Ne. Vidio sam ga da čita tekst, da uči, ali ne ništa. Ali je opsadno stanje kad je predstava. Tata ima predstavu. Tišina! Tata ima predstavu, a? Kako to izgleda? Pičku materinu, ma mislim, tata ima predstavu. Ja sam gori od njega, ja sam njegov telefon kad je predstavu. Aha. Ove, dakle, to su sve bili, mislim, najviše sam naučio od oca, tu nema priče. I što se tiče filmova i gledanja i knjiga, to su sve bili njegovi ono, izbori. Dakle, ovo i ono je bila, ja sam već uveliko obožavao Bećkovića. I
ovo i ono je, kad sam, ovo i ono je bila, dakle, pesma na prijemnom, Salijer je bio monolog, Sreta numera je bio drugi monolog, i kad sam tad diplomirao, bio sam zaljubljen u Bogojavljenje tad, bio sam u pozornu, s onim sam upisao, sam Bogojavljenje ću da diplomiram. Međutim, nikad nisam diplomirao, ovaj, pošto nisam završio srednju školu, ovaj, što bi rekao Mirko Topalović, ali sam evo sad konačno uzeo posle evo, 32 godine Bogojavljenje da ga uradim na maloj sceni Zvezdare. Aha. Kao predstavu. Imali smo sastanak Bećković, Marko Manović, reditelj, Marija Marković, kostimografija pre nekih 5-6 dana. Duško Kočević je to prilično oduševio, nam zove me svaki dan, Bog zna kako on to već neko je večak, nema pojma šta će biti od toga i ovaj, da li će se ikada desiti, ali ćemo raditi u... We'll do our best. Reci mi, kako funkcioniše priprema tako jedne predstave? Koliko to traje? Šta ono što ljudi ne vidi? To nema... Behind the scenes. Behind the scenes, to je sad postala industrija u kojoj reditelj dođe, ima koncept, dingi, dangi, dungi, to se traje mesec i po dana, nekad i mesec dana. Mm-hmm. Ja moram da priznam, nisam ljubitelj takvog pozorišta. Dobro. Možda kad bi došao Kastorp ili kad bi došao, ne znam. Ali nisam ljubitelj takvog pozorišta. Ja volim, ja verujem u proces u kome se traži. Znaš, ja sam recimo, Voz smo radili 4 meseca. A smo to samo Voja i ja. Pritom od tih 4 meseca smo štrihovali tekst, samo smo ga sređivali mesec i po dana. Da. Utopljenu dušu smo radili 3,5 meseca. I to, recimo, posle drugog meseca već su svi ljudi izgubili malo živce, bili u fazonu, ajde izlazimo s premijerom, kažem, ne, ovo nije gotovo, ljudi. Ovde još da se čak... Daj da vam interesuje, koliko te stvari traju? Nema tu, Haris Pašović je radio Odazivanje ptice 9 meseci. Znaš, to je drugo vreme bilo, pa onda shvati da mu se ne sviđa scenografija, pa oni baci scenografiju i prave novo. Jebi ga, moglo se. A serije, filmovi kod nas? Kako serije? Te stvari funkcioniš? Pa, ja sad sam, mi deluje da je ono, ja sam to u svojoj knjizi nazvao fast food. Znaš, naši producenti su mnogo skloni tome da rade fast food. Da, nikog, smo ušli u fast food. Nikog ne interesuje fine dining, zato što jebi ga, to traje mnogo vremena, košta, probe su potpuno jedna nepotrebna stvar. Zašto bi uopšte probali, razumeš me, kad to mora se snimi, misli, ko će gubi vreme. To su tako da su to... To sam sad video sa Tomom, znači, nažalost, bukvalno... Nisam gledao Tome še. Ali ova priča oko piraterije, kako je ispala, znaš, kao eto, kao nije bilo piraterije, ne, nije bilo filmova. Nije bilo filmova. Nije bilo filmova, postoji gap između ono... između filmova i onda se mislilo kao eto... No nije, što ti tako je, ja mislim da je, mi smo dugo vreme brojali posle onih početnih 90-ih tamo 500, 600 soma ljudi, kako bi ti rekao, munje su bile, Zona Zafira imala 1.200.000. Nisam znao priču za opkladu do skoro. Za bijelo? Zna, kako ti rekao? Gledao sam tvoje gostovanje sa Rašom na TV-u. Da, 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 ovaj, mislim da se ni bijela toga neće, ali hoću ti kažem, tad je recimo, znači, Zona imala 1.200.000, Lepa sela 720.000, Underground 600, Munje 560, to je faktički. I onda su krenuli te brojke, da Munje su bile četvrti najgledaniji film do skora. Mm-hmm. E onda je to negde sve nekako lelujalo negde do Montevidea. 2000-te, do 2010-te sve bio pakao. Merili smo ljude, sveća se turneja imala 24.000 gledalaca. Pakao. 24.000 gledalaca, ništa. To je Toma ubio za Danipa. Dakle, onda negde, čini se da negde ko Montevidea se malo tu popela ta brojka opet na 800. Znaš, vratio se Bijela, je ipak, znaš, moraš da mu voleo ti ne voleo, smatrao to lakim notama ili limonadom, ili nedostatkom dramaturgije ili čega god, ali on je ipak nekako održao živim produkciju kod nas. Znaš, on je držao taj mainstream. Je bio, ja spuštam kapu za Senke. Druga se zove. Da bi dobra ideja. Ej, ne mora da ali, se sad... Ne mora. Znaš, ali, govorimo o seriji, znaš, ne mora sve da bude nešto za nagrade. Ma, ne pričamo o nagradama. Serija ja pričamo, treba ne, da bude nešto što je zabavno i što te drži. Ja sam iz fazona, prvi sam Velkomovo epohu i thriller. It's my shit, baby. Dakle, još kad mu rekao da su mu reference Boardwalk Empire, mislim, znaš, Bijela je čovjek koji uči, on gleda i on stvarno skupio. Znaš, ja sam mu recimo, sreli smo se u Esplanadi, posle prvih Senki. Vidiš da je ono kao, ovaj, da je uzao od Peaky Blindersa inspiraciju, znaš, onako. Znaš, čak i kad mu ideš na kurac, kao što se rećemo, slučaj sa mnom, jer mu ja ovaj govorim ono što on ne želi da čuje. I sad mi on kažem, vidi, ne valju Senki zbog toga i toga i toga. U Esplanadi, kuci sreto smo, razumeš se, ja ga peglam u 11 ujutru. Dobro. Već kad si tu da ti kažem, dakle, otvoriš 14 tokova radnje. Ti negde u 11 ujutru.
Pa ne znam, nešto snimao u Zagrebu, on je nešto snimao u Zagrebu, sreli se u Esplanadi, no je štruklama jebote, mislim, Bog te pita. Evo, dakle, otvori se 14 tokova radnje. Znači, u sedmoj epizodi si shvatio da imaš još samo tri epizode. Znači, odmah šest zaboravljamo, kao da se nikad nije desilo. Aha. Četiri bacamo u vodu, ove dve ćemo da završimo, ajde odmah u osmo i ove ćemo nekako... I sad bijela kada, ali onda vidiš sve to što sam mu rekao, sve to ispod, fakat, ja sad ne, on ti nikad neće reći, e kao poslušaj se, boli će umati, ali ti vidiš da on to se čuje, slušaj, to je jako dobro. Ima znaš. Prostora za takve neke stvari. Uvijek ima, naravno. Naravno, ne treba da svakog ne slušati, to je istina. Ne kažem da se ja taj da protiv. Ali, znaš, dosta toga je degustibus. A baš sam vidio da je jedan put krenula ono maksimalna produkcija svega i svačega. Pa ne, maksimalna produkcija je, naravno ima svoju političku pozadinu i to je znači jedino što je to u pitanju je rat između Telekoma i SBB-a. Ništa više, to je borba za glasače. Dakle, Telekom je dobio budžet unlimited, dakle, od gospodara Srbije, gospodara Vučića i samo da bi... Što bi Ameri rekli, prazan ček. Da, prazan ček. I, ovaj, i rok je brazo, puni sadržaj, možete njim biti. A SBB se ponaša kao prelepa udavača, koji će vrlo brzo ostati sama. Čini mi se, jer ne hvate priključak u tom ratu. Ovi su, naravno, jako agresivni, trpaju. Dobro, sad smo te gledali u Vreme zla. To je njihova produkcija. Jest, to je njihova produkcija. I napravili su i Kljun. Napravili su i još nešto. Kljun mi je bio sjajan zato što je ovaj, izmešten u Subotici. Ali onda uzmi iz druge strane prebroj koliko serija su emitovali ovi. Aha. Što? Brasiru. To je... Vaga. Aha. Z jedne strane dete od 300 kilo na klackalici, s druge strane dete od 14... Mislim, malo je, znaš, mislim... Ko ti ja na klackalici? Pritom ja imam SBB. Pritom ja imam SBB. Znaš, ja nemam ovaj, ono drugo kao Superstars. Bilo mi skroz čudno kako su te maskirali u Knezu Pavlu. Pa lepo su je maskirali, ja mislim da to da su odlično napravili pesu. Skroz mi bilo ono. I još te mislim nešto da... su mu dodali na lice. Ono što je meni vrlo bitno tu, što je Lauš nekako, naravno zvonim Šušlik, ovaj, Ivan Živković, koji je reditelj moj Klasić, prvu filmsku vežbu koju snimio sa mnom, da. Ovaj, ali mi znao, Laušević je bio zadužen za mene. I onda mi je, ono što je bilo najdivnije, kaže, vidi, nemam vremena, ovo sad, jer ovo nije dobra dramatizowana scena, zato što ja sam hteo, meni bi izazov da opravdam tog čoveka. Znaš, Knez Pavle je u srpskoj istoriji jedna od najprokuženijih figura ikada. Izdajnik, slabić, pička, vaki, naki. Knezu Pavlu nije siroma doživao neku reviziju istorije i dalje je ostao to što... A mi zapravo ne znamo u kojim okolnostima se on nalazi. Znaš, ti tek sad, tek tad, pošto mi je onda Lavoš poslao 53 strane iz romana koje se odnose na to, onda sam ja dramatizao tu scenu, faktički manje više. Jer mi je bilo da što ti ne čuješ to, mi smo u tenkovskom obruču. Wehrmacht ima jedinice u Rumuniji, Bugarskoj, či. Mi smo, Englezi kažu, ako idete s Hitlerom, jebaćemo o materi. Hitler kaže, ako idete s Englezima, jebaćemo o materi. Znači, u svakom slučaju ti doći neko jebaći ti materi. I sad ti kao treba da... Možda biraš ko će. I sad samo ti treba da biraš ko će ti jebe materi. Mislim, kako bi ti rekao, to je... Na kraju kraja smo i pružili otpor, bili bombardovani 6. aprila, pa su nas i Englezi bombardovali na Uskrs 44. kao nagradu za jebem li ga šta. Tako da, vrlo je to, znaš, zaista mi je bilo stalo, pritom, od, baš sam gledao, od, ja sam treći čovjek, čini mi se, koji igrao za Knez Pavla na televiziji. Prvi je Stevo Žigun u Drami slom, 78. ali to je naravno komunistička revizija, tad još ti to bio živ. Knez Pavla, gde on, naravno, izdajnik. Naravno, to je Stevo Žigun fantastičan. Ima neko, ako dođu komunisti, oni će vedeti, ubiti. Ali, ovaj, onda ga je sjajno igrao Radovan Vujević, jedan od mojih omiljenih glumaca, pošto si rekao da je to tema o mojim omiljenim glumcima, i jako želim da pričam o tome, pogotovo jer ih sad ima više nego ikad, čini mi se, u ovoj maloj zemlji Srbiji. I drago mi je da postoji rat između Telekom i SBB, i drago mi je da snime tolike serije, da ih vidim. Čovječ. Da, da glumci, znaš, da izraže. Apsolutno. Tako da, ja želim da SBB podjača... 90-ih je bila kampanja družiti se s glumcima. Nesu se. Ali nemojte. Ovaj, dakle, šta se to kažem sad? Za tu masovnu produkciju. Da,
Da, Raša Vujević igrao Kneza Pavla u senkama, ali on igrao samo figuru Kneza Pavla, zbog meštora i toga što bi bio sporednik. Ali mi se jako dopalo kako ga je, daš, Raša ima, Raša je karakterni glumac. I uvijek nađe nešto to unutrašnje prilagođenje, jer sve mu verujem, izađe mu na fizičko prilagođenje. Prosto neko, naprimjer, znaš, nekog, nešto toga, to sam mu čak i rekao, prilike na ulici, meni je vrlo nesvesno nešto od toga ušlo u mog Kneza Pavla. Nekad to nije bio, nije to čak nikakav omaž, nisam se to, nego prosto dopalo mi se i nešto je bilo tačno to. Znaš, recimo, Hitler kaže za Kneza Pavla da je, by the way, on imao godina, tačno koliko, ja kad sam ga igrao. Tačno toliko. Ekstra. Da, kao što je Brut imao, kad sam igrao Julije Cezara, kad sam igrao Bruta zapravo Julije Cezaru, on je imao tačno 43 godine, kako se jedno tada. Znaš, to nisam ni znao, nego sam uvijeko vidio jedno truda. E, dakle, Knez Pavle ima tačno 48 godine. I sad, ja sam treći koji igra. Ali jedini koji može da ga opravda. Da kaže, ej, nije baš sve crno-belo. Ove, i zaista nije sve crno-belo. Dobro je prikaz. Ja mislim da je to jako dobro. Mislim da je to odlično. Mislim da je, pogotovo, želim da čestitam Milovani i Ciletu, direktoru fotografije, koji su to ubili kako su snimili. Ovako, to je baš jedan odličan BBC, ozbiljan BBC. Čak i ona El Grekova slika koja je naravno plagijat, na ekranu izgleda kao prava. Jer sam vidio tu El Grekovu sliku, već negdje da li u Prado ili nevam pojma. A čekaj, reci mi, gde se to snima? Belom dvoru, za Boga Miloga. To me interesuje, da li, ono, kapiram da je prilaz. U autentičnom, ne, ne, sreje, to je actually u sob, naravno, Vukašin Katić je fiktivni lik. Ali to je actually u sobi gde, gde oni sede i razmišljaju. To me interesovalo zbog te sad produkcije, serije i svega toga, da li se neke stvari fejkuju? Ne, da neke stvari se naravno fejkuju, ne možeš sad da snimiš nešto čega nema. Pa to, ali znam, ako treba ti i Lošević da sedite par sati, razumeš, ne znam ni koliko ste to već snimali. Mi smo snimali dve noći tu u Belom Dvoru. Dve noći. Mi smo namerno razvukli na dve noći da bi imali vremena da tu dijalošku i vrlo zajebanu i dugačku scenu snimimo kako treba. I uradimo kako treba. Mislim, da se upije dvor, onako, i kako, komunikacija. Kako ne, sve igra za te. Mislim, kako bi ti rekao, ti si u tom pravom prostoru, su zaista dešavalo, to te odmah podigne malo na... Znaš, to ti odmah da elevating shit. To je, ne, mislim, sve to igra za tebe. I kostim igra za tebe, i šminka igra za tebe, i prostor igra za tebe. To su sve stvari kojih vrlo moraš da budeš svestan kad igraš bilo šta. Dakle, ako određena predstava koja je napravljena za, recimo, Atelje 212, gostuje u Smederevu, ja moram da vidim, izvinjam se, dakle, ja moram da odem na tu scenu da vidim, okej, to je ta scenografija, možda je malo manja, malo je dublji, prostor je malo veći, tu se još moram da vidim. Znaš, ti uvek, jedna od najdivnijih stvari koje sam ja, samo da igrasiram, nikad se neće završiti. Dakle, jedna od najdivnijih stvari koje sam pročitao, zapravo tu se završio sa Stanislavskim, su krugovi svesti. Dakle, i to je kad me pitaju ima li razlike između filmske i pozorišne glume, nema. Dakle, to je pitanje samo ispunjavanja prostora. Ja u pozorištu, u narodnom pozorištu i moram da bacim do treće galerije, do zadnjeg greda, da me tamo čuje, i da osvojim cel taj prostor. Na filmu mi je prostor ono što mi je kadar. Simple as that. Dakle, i imam neverovatan osjećaj, to je jedan od retkih trenutaka, da gde god da sam tačno znam dokle kamera. Samo pitam DP-a, je li dobro dotle? Je li dobro? Je SKP, uvijek tačno nevjerovatno kako to, ali baš i osjećam. S tim što naravno ne igraš ono što je u kadu, igraš sve što je izvan kadu. Igraš prosto ceo. Tako da je to... Krugovi svesti, dakle sve pitanje ispunjavanja određenog. Tvoje je, ovo sad dok pričam, ja ispunjavam ovaj određeni prostor koji već sad tu kliki. Ja sam povukao još jednu paralelu, ti si povukao sa godinama sa Knezom Pavlom, ja sam povukao još jednu. Knez Pavle i Vuk Branković glume u predstavi Voz. Da, dva izdajnici. Reci, dva izdajnika. Znaš ti, Voja mi priča, njegov ćale bio Partizan, pa Goli otok, pa pičke nukljene, naravno sam govorio. Rajović, i kaže, sad završavaju neku kuću, to je nešto 88. 9. 90. Neku kuću dole na moru, ćao je da ušao, kaže. Ajde, kaže, tata, bit će para, kaže mu ovo, evo sad, kaže, snimam film. Kada film, kaže, pa snimam Kosovski boj. Koju ulogu? Šta igraš? Kaže, Vuka Brankovića. Istorijski nikad nije dokazano da je Vuk Branković bio izdajnik. Znaš, to je,
Što vrlo ti nije. Znaš, pitanje je kako je Kraljević Marko Turski Vazal postao naš najveći heroj. Koja smo mi beda zapravo? Koja smo mi beda zapravo? Možda i nismo, ali pitanje koliko znamo. Zašto je prva žena doktor nauka završila u ludnici? Znaš, ništa je bila luda, nego što je oko želje poluda. Znaš, mi se isremo po svojim najvećim sinovima, a veličamo tako... PR. PR si ne. Nekad bio kroz pesme. Srednjevekovni PR bio jači. Nema reci. Digitalnih zapisa. Da. Ne možeš da vratiš film. Da. Stefan Dušan je slepo svoj rovac. Ovo je ovom oce koji je zaklon. Sveti Sava koji miri, dovodi telo mrtvog oca da miri zavođenu braću. Lepte na jednu pičku. Pa to, kad bi hteli stvarno da snime Nemanjiće, to bi bilo luđe nego Igra prestola, kad bi se sve snimilo. Ko je koga... Apsolutno. Ko je kome šta namestio. I Mrnjavčević i Nemanjić. Ko je kome šta namestio. Reci mi, cijela priča oko snimanja... Serija meni je bila sjajna i meni je bilo fascinantno kad sam video Voju Brajovića i Lauševića u istoj, ja uzmem, rekao, vidi Obilić i Vuk Branković u istoj sceni. Bilo... Odličan je Voja. Jako interesantno kako ono, znaš, vreme prođe, ono, kad vidiš iste ljude u sličnim scenama. Pa dobro, ja ih ne gledam tako jer sam ja sad njihov kolega, ja više nisam čovjek gleda filmove, pa da. Znaš, ja imam neke druge impresije, ja to gledam drugačije, ali ovo više ne bi mi palo napad. Ali, da, viška ne znam. Ali, gledaj kako je Voja je i... Voja je strašna Slobodan Ivanović, on je baš onako... BBC-evska podela, u stvari, za tog čovjeka. Šta si naučio od Voja? Šta si naučio od Voja? Pa faktički ništa. Šalim se. Šta si naučio od Voja? Pa jebemo mater. Uf, to je ozbiljno pitanje. To bi vjerojatno mora da povadim sad. Znači, mora bi da racionalizujem, da vidim stvarno šta sam naučio. Ja sam sigurno nešto. Ćeš da ispričaš kako ste radili probu ispred Gagija? Predstavu, hoću. Meni to jedna od tvojih najlepših priča. Jeste, jezivo je... Jeste tužno. Da, jeste, jako je. Pa vidi, kiša je, oktobar je, Madžgal je bolestan, Gaga je bolestan. Oni su i otišli u bojicu 7-8 dana. Ja sam tad bio u Kanadi, na skijenju, gde sam bio na sahrani, nijedan je bilo. Ali generalno, naravno bio bih, ali... Mislim, evo, u COVID-u, opet ću da digresiram, od nove godine, od Mire Furlan, nije prošao osim letnje pauze, koja je zaista bila letnja pauza, za sve pa i za korona, da? Nije prošao dan da nije otišao neko. Koga poznajem, koga znam ovako, koga poštujem, cenim i šta god. I to je težak udarac. Znaš, prosto, onako, nehrišćanski zalapiš, da čekaj, što namiraju malo skotovi u pičku materiju, nego se namiraju neki divni ljudi. Znaš, to je potpuno fascinantno. I nemam problem, evo sad, Božima, prosti, neka mu je ono slavi rajsko nasilje, Maharadža Zukorlić, dakle, nemam taj fazon o pokojniku sve najviše, naprotiv. Znači, kad je neko skot, to je prosto skot. Mislim, to što je ostavio za sebe, taj skotizam, ništa ga neće oprati to što je umro. Tako da je Maharadža Zukorlić pokoj mu duši bio skot. Tako da nemam niko, a tu se negde skor malo, evo, znači, okej, ipak korona mi je baš tako nasumično neka... Sada svima boli kurac za konsekvence koje će ovo imati, jer ja to zaista mislim da čovjek koji ostaje, treba žalim Slobodana Miloševića, ili Adolfa Hitlera, koga već boli kurac, apsolutno. Dakle, i ovo je još nehrišćanski, što ću reći, ali za neke ljude mislim da treba uvesti čak i javne egzekucije. Mislim da bi se to onda malo stvari dovoljno na... I da, to ću reći. Dakle, ponovit ćeš jedan put. Da, javne egzekucije, apsolutno. Ako vas interesuje imena, to ćete voliti preći u mene kući. Ili sačekajte da dođemo na vlast. Ajmo dalje. Priprema voza. Kako? Priprema voza, da. I sad svaka... Meni je to bila lepa priča, ako ne želiš... Ne, ako ne želiš da ispričaš, znači, meni si ispričao, zato mi je... Ne, već sam negdje o toj priču, ali nemam, ti ja smo prijatelji, nemaš te problem, onda živim kao prijatelj razgovor. Zbog je da, kako bih rekao, čovjeka koji su na... Ne, at the same page. Meni je to bilo prelepo. Jeste. Dakle, point je u tome... Gaga je nekako glupo umrao. Gaga je nešto fasovano na slepom crevu, što nije trebalo da se desi. Bilo način, nebitno kako se to spre, nije nebitno. Uglavnom, da ne idemo u detalje, nije to baš ne pripada. Uglavnom, i on se uplošio. Naravno,
I onda on se nikom ne javlja na telefon dve godine. Znači dve godine par puta me zvao, već moj glas bio, ej sine, da te pitam, ja hoću neke pare da uplatim za neko dete koje je bolje. Nemoj niko da zna, nemoj slučajno. Ne, kažem, dobro, neće znati niko, ne obrke. I on, ali moj slučajno, neću, niko, neću. Ma kažem, dobro, bre, gago, red. Koliko je stvarno, sune po 28 eura, znaš. Da, dođe honorar za film, već je mu tamo bio, ne znaš. I naravno, Milan je tu, i sad, ceo, svaka proba počinje kiš, napolj, voja, i proba počinje sa zdravstvenim biltenom Mačgalja, i, jer ja sam u kontaktu sa Mačgaljevim roditeljima, a on je u kontaktu sa Milanom Dravićem. I onda, bla, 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 bla. I sad doćemo li ga zvati, nećemo ga zvati, neće da izlazi, najavlja se na telefon, i u jednom trenutku, ja sam kod Vasila Hadžimanova Gajbi, nešto sedimo, gledamo neke klipove, neku muziku, zvoni telefon u 11. I vidim Vojislav Brajović u reku je da šta. I ja sam već pomislio da neko umra. Molim. On kaže, Sergej, nećeš verovati. I rekao, šta je bilo? Zvao je. Ko je bi rekao zvao? Gaga. Rekao, dobro. Hoće da dođemo kod njega da igramo predstavu. Dobro, rekao, idemo. Pa da, nego, zvao je. Pa dobro, rekao, zvao, idi u pičku. Dobro, idemo kod njega. Dobro, kako ćemo, šta ćemo, Lauš je bio moderator toga, Lauš ga je, dakle, Lauš, Seka Sabljić, oni su ga tu u Vlade Zečevića, ja sam bio u tom stanu, ima neka fina vrednica, i sad nisam mogao setiti da li ima klavir u toj Gajbi ili nema, nešto mi je ostalo da ima neki pijanino, ali nisam bio siguran, pošto nam treba u predstavu, kaže, poneći ja gitaru, šta kako, sad kaže, sad ti treba da igraš čovek koji je na savratnoj postelji predstavu Voz, koja govori sve vreme o smrti. Suludo, full time. I sad kaže Lauš, vidi, ne znam kako ćemo da izbjegnemo, ajde napravimo neki šareni kolaž. Mi smo 20 minuta prošarali kroz delove koji ne dodiruju taj meandar uopšte. Kako to uspjeli, nemam pojma. Uspjeli puno predstavu, uspjeli nekih 25 minuta nečega. I sad mi dolazimo tamo, on je već, on je na lođi, tamo su ga preuredili, ulazim, i organ je pokriven, naočeve. E sad ja ne vidim ispod jorgana, ali on je smršao toliko da to, kažu, bilo strašno. Ja sam imam tu proću, pripremam se, neću da, znaš, kad uđeš unutra, ne sme ti se vidi na licu, ništa, nego moraš da budeš vesel. Ja kažem, dobar dan, gospodine Nikoliću, poslali su me, gradski menadžer, gospodin Vesić me poslao da vas osvetlim za novu godinu. I on kaže, molim. Pa rekao, pa dobili smo zadatak kako svi, sve javne ličnosti poznate moraju biti osvetljene, moram da okačim novogodišnju rasvetu na vas, morate da svetljete do marta. Tako, pa ko je vas poslao unutra? Ja kažem, ga, ja provaljim da mene ne prepoznaje, kažem, ja sam Gago, šar, a ti idi bro, pičku, mater. I sad sedamo tamo, sad tu su Lauš, Anita, ona se, Milena sedi pored njega, drži ga za ruku. Ja u predstavu, pitam Voju Brajević, od čega ti umra otac? Ko kaže da je umra? Pa je umra. Jeste, pa od čega? Rak, rak. Znači, patio se, patio se. On kaže, pa si posjećivo? Kaže, nisi. Što? Pa kaže, prosto nisam želeo da ga vidim tako. Čekaj, samo da vidim da se to dobro kapio. Dakle, tvoj tata je na samrkanoj postelji. Raspada se od raka. Majka sedi pored njega, drži ga za ruku. Je li tako? Mislim, ti tato vidiš tu scenu. Sad, naravno, to ne izgovoriš. To je scenu ogledalo i jebate. Ne, jezivo je. I sad, a to se dešava ovde. To se dešava tu, ispred tebe. To su Lauš i Anita, oni su oni tu na kraju. Mi smo ovde, mala lođica jedna gde mi na dve foteljice to igramo. I ja vadim gitaru, ne sviram In My Time of Dying, nego sviram Sitting on a Dock of the Bay. Whatever. Looks like nothing's gonna change. Idemo veselje, kurac palac. Gaga, već znamo da se Gaga povremeno gubi. Izlazi van iza svesti. Međutim, ja svaki put kada ga pogledam kroz te naočare, i sad mi pičemo, nevjerovatno mi improvizujemo u sekundi, kako dođe moment za neku dođu repliku, Voja, ja se gledam, znaš kako zove, Romario Bebeto, znači, teke, pletemo u pičku, man. Iako Voja nije dobar improvizator, on je jako loš improvizator, Voja ne ume da improvizira. On to jednostavno ne ume. Niti hoće, niti ume. A ovde je hteo. Ovde mora. Znaš,
Znači, ti ako mu ne daš repliku u određenom tajmingu i dinamici i čak tonu, on je već upoznao šta nije uredio. Znači, a ja sam frajer koji voli da eksperimentiš. Jebi ga, znači kako... Pa jebi ga se, kako legne, znači, nemam pojma, ja sam ono... Ja sam Sena, možda me ubije guma, baš zato, nemam pojma. Ali, ovaj... I u jednom trenutku, tačno Lauš, kad je osetio da više... E! Tamam bi mogao, nešto kažemo, hoćeš da popiješ nešto, e, tamam bi mogao nešto da popio. Ja, rekao, hvala ti, Žarko, saved by the bell. Okrenem se ka Gagi, ja mogu da živim. Pogledaj. To je sve što je. Fenomenal. I, sviđa. Ovo bi mogli Milana i ja da igram, da? Ne znam da li sam ga poljubio kad sam izašao napolje, ali tad sam ga poslije poljubio. Ja sam njega zvao Ćale, on mene sin. Što daje novu dimenziju? Da, ne, on je, to je... Znaš, postoje neke stvari koje se samo njemu mogu da kažem. Kako je bilo igrati u Buritu Barata sa Milanom? Predivno, pa kao i Buritu Barata sa njim. Ja sam u pozorište igrao sa njim, ja sam ubio njega sa njim, a u Buritu igrao Milan. Kako može biti sa Milanom? Da je... Imaš jako veliko poštovanje. Prvo sam ono, znao za poštovanje prema starijim kolegama, a sad sve više i više čujem gde god gostuješ da hvališ i mlađe. Da. I prepoznaješ. Pa vidi, postoji tu jedna vrlo, vrlo bitna stvar. Dakle, dolazeći u Beograd 1990. godine sa namerom, ne da upišem akademiju, ja sam vrlo otvoreno govorio, dolazim da budem najbolji jugoslovenski glumac. Znači, ja nisam imao... I tad i sa tom količinom arogancije i samopoznanja u sebi, ja sam znao gde dolazim, u smislu da dolazim kao jedan mali puzzle u deo nekog većeg sistema. Sine, ti izađeš na scenu 1212 prvi put, ti znaš da su tom scenom hodili Zoran Danilović, Slobodan Ciceperović, Danilo Bata Stojković, Slobodan Aligledić, isto i jugoslovensko dramsko. Ti uđeš, to su Senke Ljube Tadića, Steve Žigona, Branka Pleše. Uđeš u Narodno, tamo su Miša Žutić, Lija Krstić, Raša Plaović, Mata Milošević, Dobrica Milutinović, jebi si mater, znači... I ja sam uvek nalazio inspiraciju u tome, upravo u tome. Što kaže ovi... Johnny Stulić, briga me frajeri za vaše reklame, ovde su hodali drugi prije vas. To se odnosi na ovog generacija koja će doći posle. U jednom kratkom daku, to ćemo se vratiti. I ja sam uvek nekako shvatio da ja samo primam baklju i moje je da je održavam u životu. Da razgorevam i to, da možda taj plamen učinim lepšim i većim. Ali tu baklju već neko napravio. Ništa ne počinje od mene. Pritom, ja sam postao glumac gledajući sve ove ljude koji ti pričam, neki baš i nisam gledali, uglavnom da. Dakle, ja imam i obavezu i odgovornost. Pritom sam odrastao u pozorištu, naravno da su svi glumci. Sa Gagom si na ti, ali zato što ti Gaga neće dati da budeš na vi. Peci, ja su sam do smrti persirao. Ceci Bojković, ako sam s njom igrao prvo mesto, persirao mi dan danas. Seki Sabljić, dan danas. Dakle, a sa Vlastom sam bio na ti. A Vlasta si Ivan Ćale možda bude. Razumeš? Da. Dakle, tu nema veze s godinama. Ili Baba Kičić. Kako? Ili Baba Kičić. Šta Baba Kičić? A Baba Kičić. Ovej, to mi je Baba Kičić. Da. Ili Baba Kičić. Da. I by the way, to sam trebao da igram ja. Zezo. Da, trebao da igram ja, nego nešto nisam mogao, malo nešto muziku, ali drago mi je što igrao Kila, zašto vam to sigurno odigrao bolje, to je više njegov podrug. Jes, sad kad tako kažeš. 100%. Ove, ali, prva podala je bila Vuk Kostića. Uglavnom, i sad u jednom trenutku, naravno, sad sam čuo jednu divnu rečenicu od Vlade Kovačića, glumca, jednog mojih omiljenih. Njegov profesor Srđan Kraljević, koji je pak bio učenik mog profesora Vlade Jevtovića i za mene dve klase. Srđan je mlađi školi. Srđan je ozbiljen profesor. Postao kao i Maša Milenković, koja je takođe Vlade Đak. Čak mislim da je Maša generacija i za mene, sa Ljubom Manovićima, Srđan je i za njih. Tamo ih bilo ih je 16, Johnny Vojević i znači. I kaže Srđan Vladi Kovačiću, kaže, Sergij dolazi na akademiju, a ja to često radim, dođem na akademiju, bade me čas. Pitam, naravno, želim da vidim ko su ti ljudi koji dolaze. Mene to, kaže, Sergij dolazi na akademiju jer se hrani. Kaže, to je tako jebeno tačno. Ja se hranim. Energijom?
A? Energija. Kako ne, čoveč? Znači, dođe ti, gledaš te mlade glumce, naravno, oni u frku što ste došli čas. Oni ne znaju da je moja frka veća. I ne znam šta ću zateći tamo. Mm-hmm. Znači, gadno je kad vidiš nekog bandoglavca koji ne samo što ne ume da razmišlja, nego ne želi ni da nauči da razmišlja. Ili pak šta god, cepa od dronjke srasti, ili šta god radi. I isto te tako napuni kad vidiš neku jebenu, istinski talentovan dete koji kida. Znaš, velika bi ja se sredstvo, družim se sa ovim youngsterima, Pavle Mensur, što bi rekao Mladen Sovin, to je sve jedna osoba. Pavle Mensur, Pavle Čemrikić i ovaj, bože, Denis Murić. Pavle Mensur, Pavle Čemrikić, Denis Murić, to je jedna osoba. Uglavnom, i sad gledam, se družim s njima po kafani, srbno zna Pavlovu majku. Irfana zna Pavlovu djela. Ja ga ne znam. I kao družimo se, divan je klinac, super su, svi su predivni. I prvi put gledam u Vremenu zla, imam tremu, bre. I onda ih zovem i kažem, jebate, sad mi je, drago mi je što smo potrošili na like noći u kafani, da ste neki netalentovani tantozi, razumeš, bilo bi mi krivo, ali niste, znaš, nego ste naprotiv odlični. I tako je, znaš, ima dosta, u jednom trenutku se pojavila malo negde, ja to zovem Montevideo generacija, mada bi to je nepravedno, prema, nisu baš svi ono, Montevideo, ali ima tu ta ekipa, oni su bili molili, sve počinje od nas. I sad, međutim, i tu sam se nešto malo bio, ali rezultati su ti ovo kao. Uglavnom, što će ti kažem, sad dolazi neki, sad je jedna interesantna situacija, pritom, dakle, ne samo na FDU, nego sa svim mojim glumačkim školama, gde se naravno izbacuje enormna količina glumaca koja je nenormalna, jer ti izbacuješ 1000 glumaca godišnje. Zezar. 1000 glumaca godišnje. Računaj da ima 10 glumačkih škola. Neki ima ih, ima 7. Ima Akademija Lepih, ima FDU, ima FSU, ima... Ne znam šta ima u pičku materinu, uglavnom, 1000 glumaca. To je cifra. Ko će pre to da radi? Gde će ti ljudi da igri? Razumeš? Nije baš da mi smo zemlja koja ima 6.900.000 ljudi. Sve manje i manje i manje i manje. I taj napumpani veštački rat između Telekom i SBB će trutko stan. Jer je to nerealno. Mislim, ja ne bih volao da stane, da bi imali posla, ali to je nažalost ne. E sad, dakle, i sad onda je vrlo bitno, znaš, ko su sad, dolazi stvarno neka sadi, sad se recimo prvi put desilo da mi imamo, to se nikad nije da se, mislim, u istoriji jugoslovenskog glumišta, da ima mnogo kvalitetnih žena nego muškaraca. Brojčano. Imamo fantastične male glumice. Čuo sam si skoro ovo, Sanju Marković pohvalio. Sanju Marković je Vesna Trivolić na LSD-u. Strašno. Dakle, bukvalno. To je dakle, onda ne znam, za mene najbolji srpski glumac Jovana Đuza Stojković. Ja nju zovem najbolji srpski glumac, ne glumica, zato što je Hollywood su štiri kao i Catherine Hepburn. Catherine Hepburn nije bila glumica, ona je bila glumac. Jako je bila jedna zanosna riba, prelepa i preseksi, ali ona je glumac. Ona ima, znači to kako Jovana Stojković sve likove koje radi, čak i ako su kao recimo u onom nije Šišanj, nego kako se zove onaj film Snežana Bogdanović što ostaje bez ukradio je dete, jebote, Miša Terzić živo. Jebi ga sad vidim. Uglavnom ona igra funkciju, ona igra sestru. To su znači funkcija uloge. Pritom ženama mnogo gore jer 70% uloga likova u ukupnoj svetskoj dramaturgiji su uglavnom muškarci. Znači, možda se to malo promenilo u Hollywoodu sa kao to kao žene, pa kao sad Ocean's 8, ajmo sad kao ženska verzija. Ali generalno je tako. I sad uglavnom da ima dosta tih, kako bi ti rekao, uloga koje su to kao funkcija. Ona čak i funkcija igra fantastično. Ona nađe jedno, dve stvari koje su potpuno onako kratke. I pitam njen put, kako ona, ja sam fasciniran Jovana Stojković, njenim mozgom, kako ona nalazi najkraća moguća rešenja do suštine. Jer ti vidiš jer ti vidiš i proces, mislim, kad si na baždare, naravno, kad si veću, ti vidiš i proces. Mislim, kako li to radiš, mamicu ti malaš, znaš? Malo je to tako da, ima ih gomila fantastične glumice, zaista. I mladih fantastičnih glumica, sve više i više, a radujem se. Vrlo sam radostan.
A reci mi od tih starih, to kad si rekao dolaziš u Beograd da budeš najbolji glumac, ali postoji najbolji glumac? Postoji. Uvijek Cica Perović. Znaš što je ono, jedno smo Siniša Kovačević, ja što pričam, i on tvrdi da je to, on tvrdi da se čak gluma Roberta De Nira naslovio Cica Perović, jer ne bi išao tako daleko, ali bih sigurno rekao da je to jedan od najgrandioznijih glumaca koji sam imao u životu. I sve ono što sam čuo njemu od ljudi koji su igrali sa njim i gledali ga, je isto. Isto to tvrdila i Mira Stupica, isto to tvrdio i Zoran Danilović, isto. Svi bili pozorom, wow. Znaš, neke stvari su tako jebeno očigledne. To ti kao u Americi Marlon Brando je bilo, znaš. Svi znamo, pitam jednom Saša Danilović, koji kako vi znate ko je najbolji među vama? Kaže, kod nas je lako, pogledaš semafor, vidiš statistiku, ko je koliko dao koševa, koliko ima ko asistencija, i onda imaš lepe brojke. Dakle. Ali ako vidi, kod nas to ne postoji semafor. I to je uzbudljiva stvar, jer niko ne može tvrditi da je ovaj najbolji glumac. Mogu ti kažem ko je moj omiljeni glumac. Nema najboljeg. Ali svi znamo ko je najbolji. Znaš, nema najboljeg, ali svi znaju ko je najbolji. I to je uvek tako. Svi znaju da je Marlon Brando najbolji. Znaš, svi znaju da kraj umre Robert De Niro da će biti najbolji, zato što neće se više snimiti ni krštan film u životu. Nema veze, pošto nije to. Cica Perović je bio taj najbolji. Posle njega je bio Zoki, taj najbolji. Pre njih je bio Pleš, to je najbolji. Jebi ga. Svi znaju ko je najbolji u datom trenutku. I 90% njih to nikad neće glasno reći. I nema semafora trenutno. Nema semafora, ali svi, nema zna, svi znamo ko je najbolji. Među nama. Znaš, kad, kako, ko, šta. Ja sam sad u ovom COVID-u, dok sam još pisao knjige, gledao sam te serije, seo, pa sam sad pogledao neke, naravno, serije nisam pogledao do kraja, recimo. Močvaru sam odustao negde na trećoj epizodi, potrudit ću se da je pogledam celo, jer ne volim, da odgledam i loše stvari do kraja, osim Dinastiju ne mogu da gledam, zašto 500 epizoda neću već nikom da preživim, ali, pogledat ću ovo, iako mi se ne sviđa. I onda sam pravio za mene najbolje kreacije, listu pet kreacija koje su za mene kao, u svemu tome što sam video, u odnosu naravno na njihovo mesto u priči, šta oni daju toj priči, koliko su njihova sredstva, u odnosu na ono što sam već video, originalna, više ili manje, zanimljiva. Razumeš me? Znači, uzao sam neke svoje parametre i onda sam izbacio listu. I rekao, evo, Marko Grabež, Senki 2. Onda Stefan Vukić u Kljunu, ovaj mali što igra Subotičina, on je sa Vračara. Aha. Evo vidiš. Ovo što glumi novinara ili ne, ovo što glumi Pandura, Pandura Kiša, Bađara. Fenomenalno. Ne, ja ga čujem i vidim taj subotički, taj... Kuda je dalje še, bravo? Vidim nije Đarma. Aha, Stefan Vukić. Ispostavi se tog mog ortaka Nikole Hajdukovića, koji je pilot ortake škole. Evo te, u dečku za čaran. Nego ima drugaricu, klasna koleginica iz Subotice. On izgleda kao Đarma i skinuje. Evo ti si odatle, pa zna. Eto vidiš. Stefan Vukić, dakle, Slavko Štimac u Crnoj svadbi, ne znam da si gledao, ja sam gledao samo dve epizode i tu sam ukačio dve kreacije, jedna je Filip Đurić, druga je Slavko Štimac, pičao je zbrozirom. I peta bi bila, što sam stavio kao peta, sad ću se. Nikad nećeš da pogodiš moju omiljenu tvoju ulogu. Aha, a hajde da probam. Epizoda. I nije tvoje omiljeno. I nije moje omiljeno. To sam pretpostavio. Ajde ovako. To ne, sigurno nije. To sam računom kao da. Pa, rekao sam ti da nije tvoje omiljeno. Najmere ćete pogled sako na to. Jest. Da idu pizu. Dobro. Znaš kako je to nastavio? Interesuje me, zato ti pitan. Evo, znaš kako je to nastavio? Ja sam se oduševio kad sam to vidio. To je nastalo tako što smo snimali Crnog Ruju prvog i da tu je Murebrko. I u Karići su kupili taj neki, to je bio fundus na poštini. I on kao takav nije imao ni zvučnu izolaciju, ni hlađenje, ništa. Snimamo jun. Predim. U Čoji. Ja sam jedini pustio brko i ostali su lepili. Kakva greška. Kakav danak mi spustio. A unutra su reflektori, napolje 40 stepeni, unutra 86.
pod čojom 98. Znači, kako progovoriš sa veštačkim brkovima, tako padaju. Pa onda čekaš da se obriše znoj, pa da se zalepe. Onda kako prođe avion, pošto nema zvučne izolacije, prođu kola naprijed, ajmo iz početka. I onda sam ja popizdao i rekao, slušaj, slušaj, nađite prvo, nabrite vas na uređaje, napravite neki kurac i pobegnem. Ja sam pobegao sa snimanjem. Bane je snimao film u Podgorici sa ovim Vukčevićem, Nikolom. Ja sam bukvalno, bili su u Budvi, ja sam seo u avion i pobegao u Tijat. Bukvalno sam pobegao da se snimate, ali imam snimanje. Pobegao. I došao je već kad sam tamo, ajde rekao, kad već snimate da ne sedim dosadan, ajde smislim nešto da igram. Kaže Vukčić, tačno sam znao da je to. Pa nema sad šta, evo Marija ide kod ovoga, ajde rekao da budem neki komšija, da, ajde da nagrdim nešto, molim, Podgorički neko. Ajde, kaže, to je onaj stari neki dio Podgorice. Dajte mi reko labor, dajte mi pivo, dajte mi čašalji, sklonite. To je bilo to, improvizacija jedan. Nema to, je snimano sve, to je snimano sve za 5 minuta. Ništa se, ajde, pobjede se, pobjede se, pobjede se, pobjede se, Vicković je se opara malo. Da, smije se, to je ostalo film, vidi se. A, pa vidi se. Ne pitaš se, vidi se prijatno sve. Ove, a meni je to bio takav relaks. Tačno mi deluje da je bila varijanta, ovo nije bilo planirano u filmu Garant. Da. Svratio da im se javi, ja sam i snimio. Ja sam dugo molio, Rašo Andrića sam molio da statiram, stalo molim ljude da statiram. Rašo Andrića sam molio da statiram u Tri palme za Bitting Giri, gde Bitting Giri, reku, bežu u pizdu matriš, da mi statiriš u filmu. Ja sam tada bio tabelerni glomac. Mm -hmm. Reku, daj, hoće da nosim, ma kao gdje, Kordon, kad je snimao Goran Marković. Što to nisi jebote glumio nekog partizanovog navijača, toliko je ono, pojem. Tri palme, ono, skroz zvezda, zvezda, mogu si komotno da odglumiš neku epizodu. Raša, grobar, pička. Raša, grobar, pička, slavi cigara. Eno, dakle, molio sam Markovića da mi da statiram u Kordonu, on me odjeba isto. I tek me pustio Dušan Kočić u Profesionalcu, on me nije teo da statiram, nego mi je dao repliku. Ajde sad neću da mu bušim balončić i kažem neću repliku, hoću drugi plan. I tek onda smo, Momčilović i ja, kad je snimio, kad je radio Čekaj me, ja sigurno neću doći, ima ceo kadar Miše Samolova u školi nekoj, a iza, ja sam zapravo htio da to bude omaž Ljubi Moljicu iz Majstori Majstori. Trener fizičko. Da, ja izvedem decu i kažem, ajde gore, 3, 4, nemoj da se majmunišeš, 5, 6, se spori ruke, nemoj ti udaniš šamarčinu, 9, 10. Međutim, Momčilović iz nekog potpuno idiotskog razloga koji vjerojatno nije njemu jasan, ili me nije ukapirao što sam mu rekao. On pusti muziku preko toga i tu se ništa ne čuje. Pa rekao, koji ti je kurac? Sve ovo je urađeno da bude omaž Ljubi Moljici, ti pustiš muziku. Pitam, drugi plan. Dakle, Samolov pati u prvom planu, ja sam u drugom planu. Međutim, ne. Tako da, moje statiranje se uglavnom završilo neuspešno. Reci mi, rad sa Gorčinom, ubistvo, stršljen, pa. I na kraju je moja omiljena serija, ono kao ljubav. Da, to je dosta ljudi omiljena serija, međutim u tom trenutku kad je, mi kad smo to radili, Beogradska filmska javnost je to zvala ono kao serija. Jebi ga, ja se nisam slagao s tim, mislim da je bilo too harsh, ali u suštini to jeste nesrećno bio neki sitkom koji je prerastao zbog metraže i minuto nešto drugo, ali meni je to bilo preslatko i prešarmantno. Ja sam to obožavao, vidim da me gledaš kao što pričaš, ali tako i jeste. To je bilo u tom trenutku, ti si, to je bila jedina TZV urbana serija. Mi smo imali jedno, imao si Selo Gori, Bama se Češlja, Seljake i Moj rođak sa selom. Imao si tri serije sa selom u naslovu i ni jednu u kojoj se dešava u jebenom gradu. I ovo je bila jedina. U tom trenutku jedina. Su Lisice bile pre toga ili posle toga? Mislim pre. Ali mi je recimo replike i sam ove sama serija bila mnogo bolja u... Bila šarmantija svakako, koja se probala da mi stiriješ. Ovaj, ubistvo je moja druga uloga. Posle Tuđe Amerike, to odmah. I to je baš dobro, to je bila njegova hrabrost da napravi mlađu podoru, da izbaci jednu generaciju u prvi plan. Što je to dosta dobro urađeno. Mislim da je to najbolje uloga Branka Kantića, mislim da je to najbolje glomuče uloga, vratno i moje. Mislim, to je bio, ne volim to film. Jana Sofrenović, fenomenalno. Ona je trebala da igra kneginju Olgu, Knezu Pavlu. Jebi ga. Aha. Da, ne znam zašto, nešto se desi.
ali ovaj trebale. Ona ima. Igle Marija Bergamo skočila tek tu noć, faktički meni je žao što nije igrala, ona. Voli Marija Bergamo, nego mi je žao što nije igrala, ona je neko on tu to je ta aristokrat. Pa ne, ona je njena majka Šila Irkinja, ona je polu. Ona je faktički anglosaksonka žena, znaš. Tako da i to se vidi. Znači, spet, stari, vidiš. A što Raša nije snimao više filmova posle Kengura, posle Munja? Što tu niste nešto ono... Ne znam, trebalo bi pitati, to je pitanje za upravo jednu filmsku centra Srbije, ovaj, ali oni se trenutno to ne čuju, pošto su duboko u rektoru gospodara Srbije, tako da ne čuju glasa iz polja, što bi rekao Judy, uđi unutra, ne čuju iz polja, onda reklami za onaj banku. Ovaj, tako da ne, ja to nemam pojma. Ja mislim da postoje neki reditelji kojima bi FSC i država trebalo da daje incentive da rade, razumeš? Postoje reditelji koji su jebote nacionalno blaga u pičku materiju. Ja sam siguran da su pored Dragovića, Kustorice, Razonaze i neki drugi. Raša jedan od tih. Pa pogledaš bilo koju publiku i vidiš da svako će da ti baci neku repliku iz Munja. Ili Kengura. Ili Kengura. Da. Mislim, ima još i ostalih, nije su samo ono, ne završava se knjiga na ta dva slova, ali znaš... Pa evo sad ćemo izgledati da radimo Munje 2, nisam srećan sa naslovom Munje 2. Ali je Anđelić je našao neku poru kad je gledao Trainspotting, onda je kapirao, aha, idemo što je bilo s ovim degenericijom. Ja ne, nisam nekako, nisam fan nastavaka. Jedin nastavak koji bi volao zaista da uradim je Mali Buda. Ja volim da je Mali Buda 2. Jer to ima gde da se nastavi. Oni beže u Pariz i to što možda bude. A pritom, jako sam volao tu ekipu i taj film, verovali li ne, pre neku noć sam ga pogledao na YouTube. I vrišto! Ja ne gledam sve filme, nisam taj idiot, nego jebi ga, sedi kući, dosadno mi pada kiša i kao, još te, i neko mi je poslao na Instagram kao, fotku gleda na televizoru malom budu i kao umiram od smeka. To je kod im, nađem ga, tapa. I odgledam ceo film. I shvatim da se izvrištim od smeka. I zovem Danilo Bečkovića i kažem čoveče, kaže, ajde, molim te da snimam, mislim, to je jedini put da sam nekog molio da snimam nastavak. Ove molim da ne snimam Munje 2, ali očigledno Reva Raša je zagrizo, kaže dobar scenarij, ja ga išao da sam čitao. Ovaj, tako da će se vjerojatno desiti, vidjet ćemo što je kako nema, pa nisam čitao nastavak, ništa. Ne bude govno, možda ne bude govno. Crni gruja kroz vreme mi je zabavan kao koncept, zato što je i originalni Crni guja imao svoje... Jest. Epopeje. S tim? Kad se kretao kroz vreme. Jeste, s tim što ja mislim da je naša istorija mnogo, mnogo zahvalnija, jer je mnogo bizarnije vođe od istorije Popeđana Pitjodora. Ja mislim da to potpuno absurdno. Pa sigurno, ali možda je trebalo u startu osmisliti i nastavke, nismo, pa napraviti ne, podelu da, takva. Nismo, evo sad, sad to radimo. Da... Sad to radimo sa nečim što zapravo nije... Ali crni... već sam vidio da ste izašli iz originalne podele. Ili zašto mi priču, pa zato što nekako želeli smo da to baš i ne bude baš crni gru. Zašto, znaš, nema razloga. Može bolje, može bolje. Pa inspiracija crni guja. On jeste i temelj inspiracije, ali otišli smo malo dalje. Jer svuda ti je ono, Rowan Atkinson praktično rođak sa originalom. Znam, znaš. Ali ne želim da to bude uopšte, mislim kako bi te rekao, crni gru je plagijat. To je... Pa nije naša, plagijat, dobro, inspiracija. Naša verzija, okay, inspirisan. Ajde. Ali može bolje to. Mislim da smo na putu da napravimo bolje. Od crna ruka ti radi. I onda da ga šetate kroz vreme. Eto se, pak je mogu. Mišto to košta, to se treba objasniti ljudima sa SBB da ako hoće dvor, ne mogu da daju budžet za borajđenicu. Znaš, to je najstar, to kad dođe da para. Znaš. Ne, evo vam ovoliko. Pa, uspite da snimite. Ali ljudi, ne možemo da imamo eksterijere, ne možemo da imamo statiste, ne možemo da imamo ako ne pratimo to. I tako. Vrlo zanimljiv posao. Jesu ti teže uloge u koje ulaziš duže ili su ti lak, ili više voliš uloge kao što su ono Kenguri, Munje u koje praktično dobro, ti. Skoro glumiš sebe? Upravo. Point je zapravo da želim da prvo, nikad ne želim da ponovim ulogu dva puta. Recimo, posle srpskog filma sam rekao da 5 godina neću igrati ni jedna negativica. Aha. I onda su otpale, mnogi stvari sam vam podijel. Jel te potroši ili šta? Pa nije, ne želim da se ponovim. Aha. Zašto bi sad igrao? Znaš po. Ima razlog. Ovej, tako da, gledaš da se ne ponoviš to što ga ubiti. Gledam da uradim nešto drugo i gledam da se prostavim što dalje od sebe. Izvini, mogu ja da digresiram? Možda digresiš kuću.
to je sad meni malo problem što se tiče nekih glumaca koji su glumili i u Senkama i sada u Vreme zla, zato što je isti vremenski period. Aha. Konkretno Goran Bogdan i, ovaj, i još par glumaca. Koji, recimo, bez obzira što čak glume slično, Dugalić mi je okej, zato što su ovde glumi, okej, jeste nekog iz Vlade, ali porodičan čovek, više tih nekih porodičnih scena, tamo je su scene na dvoru. Znači, a baš mi smeta istovremenska dob i slični likovi. Znaš šta je fora? To je već opet do naših producenta, koji pravi casting, koji baš nisu promišljeni. Jedna stvar. A druga stvar je što bi moj brat Gogo Bogdan mogao malo da bira. Znači, ne moraš da odigraš sve što bi se imao. Da, glumio je komunističkog lika, moraš, u jednoj seriji glumi komunističkog lika u drugoj. To sam rekao njemu, ja mu kažem opet, ne moraš da glumiš sve što ti se dobiješ. I mislim da, ne mislim kao Siniša Kočić da se glumačka karijera gradi i na odbijanim ulogama, čak više on tvrdi, čak više na odbijanim, to smislim da moguće, da, i sad, to su sve, da, to je taj domen urbane legende, znaš, ono što nisam igrao, prosto ne postoji, nisam igrao. Znaš, to što je Stenda Golubović htio u početku mene za Klopku, pa sam ja nisam mogao da čekam da oni snime, pa sam zapalio za Ameriku, pa je došao Glogovac, koji je opet njegov Glogovac. Ok, da. Nema veze, ali hoću ti kažem, to je njegov uloga, ako je on odio. Kao što sam ja, kao što je Glogovac odbio Monte Video, pa sam ušao ja. Kao što je Glogovac odbio na terapiji, pa sam ušao ja. Znači, nije kome je namenjeno, kome je suđeno. To je jedna stvar. Druga stvar, gledaš da... Ja sam odbio sigurno tri puta više filmova što snimam. Sigurno. Prosto ne želim da ponavljam uloge, ne sviđa mi se scenario, nije mi dovoljno izazovno, suviše mi je, nemam što da radim s tim. Razumeš me? Razni su razlozi. Ali ovaj, dovoljno izazov da je recimo jedan folder koji ja, ako mi nešto je izazov, kao što je recimo izazov Knez Pavle, onda je to puno ratna oprema. I spremiš se kao za glavnu... Pa jebi ga, ili srpski film gde uopšte ne znam ni da ide, možda, nešto je skok sa stene u prazno. Pitam ko je broj čovjek? Kaže, Atar Dović, kako miš, ko je parkur? Na čemu je ovaj čovjek? Kaže, kako miš na čemu je parkur? Na kojoj vrsti droga je ovaj čovjek? Nije normalan čovjek. On kaže, reko, on je kokainu? On kaže, ne, on je kokain. Znaš, aha, kako se igra čovjek koji je kokain? Ajde vidimo. Ne znamo šta je. Znaš, mi sutra imamo prvu probu objavljanja, mi ne znamo da idemo. I to je najuzbudljivije, to je priče, to ne znaš da ideš. Zašto bi ja morao da znam da idem? To onda nije proces, vratimo se na priču koju si malo čas pitao, koliko traje proces pozivične predstave. Ako znaš gde ideš, to može trajati 20 dana. Što, apsolutno per se, ne znači da je to loše. Mi smo neki od boljih predstava koje sam ja igrao, tipa porodične priče, koje možda najbolje predstava koje se ikada igrao, Jagoša Marković, koji igra na Motiljevu, 212, 98, 2000, 82 puta, dobili smo sve moguće nagrade, apsolutno, koje postoje. One, to je predstava koja je uređena za tačno 5 nedelja. Ne, oprosti, Bure Barat je uređeno za 5 nedelja, porodična priča za 25 proba. 25 proba, 82 izvođenja, ta predstava je trajala sat i 25 minuta. Nikad minuta kraće, nikad ne duže. A mi smo unutar toga improvizovali, bok te pita koliko. E sad, to je pitanje, ono što ja mislim da je Zoran Milović pokvario srpski glumci, jer svi misle da mogu da improvizuju. Kao što je Marlon Brando pokvario američki glumci, svi misle da je dovoljno da se pojavio u kadru i da mu mlaju. Neće biti. Razumeš? Nema svako tako zanosne brkove. Dakle, i to je, ne mora da znači vreme, ne znači ništa, ali ja volim proces u kome se traga. Taj proces je mnogo uzbiljiviji. Ne znam šta je na planu, ajde vidimo, ne znam šta je. Znaš, Marisa Tomei mi je ispričala da divnu priču. Dakle, kaže, prihvatila anger management sa Adamom Sandlerom, samo zato što igra Jack Nicholson. Kaže, nikad nisam radio sa Jack Nicholsonom. Dolazi na prvi dan snimanja i kaže, jako sam uzbuđena, jer je njegova prikolica pored moje, kao došla sam prva u 7 minuta, nešto napred na kaficu, neki čaj, kurac, spavac. I kaže, čujem, otvario se vrata prikolica. Čudje uši, kao došla Nicholson. A on došao noć ranije, spavao pri kolici. Izlazi. Kaže, sam se sobom. Well, here we go again. First day of shooting, I'm stupid as fuck. I don't know shit about acting. Here we go again. I to je priča koju kad čuješ... Fabričko podešavanje.
Znaš, meni to znači, priča Marisa Tomei koja je tri puta nominovana za Oscara i jednom ga dobila. Mm-hmm. I sad kad ti ona to ispriča, ti si ga zove, a, okej, okay. Pa znači Jack se osjeća tako. Mm-hmm. What am I gonna say? Nothing. Znači, proces je ono što je uzbudljivo. Znaš, ovo je... Ne vidim nikakvo zadovoljstvo u nečemu što bi došao istresu iz rukava. Može. Recimo, Montevideo, ja sam pročitao jednu scenu i odmah sam znao šta će igra. I ostale sam čitao na setu. Mm-hmm. Pita me Bijela, a što se toliko dereš? Pa rekao, a što taj čovjek dere? Znaš, se moj ja sam znao da igra mog dedu odmah. Moj deda se tako drao. Uvijek izde neka naređenja. Ja bih ga, pošto je on sa 17 godina probio Somalski front, njemu je to nekako... Vojska mu je normalno stanje svesti, razumiješ? Mm. Tako da... I kad nešto tako nabodeš, aha, evo, znam šta ću, imaš neki poldečić koji nigde nisi. Mm-hmm. Evo ga. Znaš. To je da, ali ga ne ponavljaš u sledećem, mm-hmm. onom tamo ili onom tamo ili tamo. Znaš, tražiš nešto novo ili da kopaš neki folder koji si negde zacementirao. Zato je Akademija fantastična jer ti, ono što je govorio Vlada Jeftović, kaže, sad se ovde prospite sve, jer ovo je jedna sigurna zaštićena zona, ovo je laboratorija. Mm-hmm. Tamo kad i sad u tom prosipanju svega se naslažu materijali, nevjerovatno, koje ti se čuvaš tu negde, pa ga samo onako, aha, ovo sa, aha, znam šta. Ali onda kombinaš nečim drugim, jer iskustvo prošlo, vreme je prošlo, mislim, kako bi ti rekao, slaže se materijal, slaže se iskustvo, slaže se znanje, slaže se, sve se slaže i onda samo to nekako i sortiraš ako već raspoležeš sa arsenalom iz fundusa. Mm-hmm. Ali najdivnije je da ne raspoležeš sa arsenalom iz fundusa. Ajbar je bio totalno nepoznanica. To je film koji je ceo implozija. To je čovjek koji nosi sve unutra. Ništa napravo. Dobro istraživanje može da ide i kroz polje i kao unutra. Exactly. S tim što je mnogo je lepše istraživanje kao unutra meni barem u nekoj zato što je izazovno je da ti dva sata ćutiš, ne govoriš ništa i da publika, svaka publika vidi sve isto u tvoje oči. Mm. Znaš, to je nešto što je znam se kad bismo kod Jack Nicholson svako usta, svako jutro i tako, tako krenuo putovanje u sebe. Znaš ti, da, znaš te radi Jack Nicholson? Znaš imaš ono u Americi, kad si nezaposlen, onda što socijalno, you file unemployment. Mm-hmm. I dobijaš $100 nedelja. That's what he actually does. On snima filmove za neverovatne milijonske honorare, kad ne snima, he files unemployment. I dobija $400 mesečno, brazer. Hey, dollar is a fucking dollar. What do you do? I'm unemployed. Tako da, kopanje, vidi, dajem pet zimovanja za jedno leto, pet letovanja za jedno zimovanje i dajem, dakle, pet premijera za jedan proces. Mm-hmm. Mnogo više volim prve čiteće probe su mi najdivnije stvar na svetu. Najdivnije stvar na svijetu. Ne mogu ti opišem koliko se radim problema za stolom. To kad se traži, kad se sklotoje, posle se manje više egzekucije. Još pogotovo ako imaš partnere koji ne mogu da isprate kad nešto menjaš u hodu, kad nije dogovorena akcija, nego rešim da protnem malo kroz noge, pa malo da vratim, pa ne znam šta. Koliko se razlikuje predstav? Ni jedan isti. Nismo odigrali od 193 voza, nismo odigrali ni jedan isti. Pa, znam da na vozu ima ljudi koji dolaze ono na po svakih određen broj epizoda, samo da vide šta ima novo. Sve. U ovih 88 epizoda u ateljevu ove porodice. Porodiče priče, da, 82, da, to je bilo... Ja, ej, vidiš, ali vidiš, to je bilo neko, to je čudno, zato nijedna predstava ne liči, nijedan proces ne liči na drugi, to je, zato je nijedan glumac ne liči na drugi. Sve različite, nijedna dakle... Nijedna porodica ne liči na drugi. Dakle, hoću ti kažem da je taj ta predstava je bila čvrsta struktura. Dobro. I ona je uvek, taka, unutar toga su se dešavale fantastične stvari, ali koje su imale vrlo čvrste ivične tačke, naš koji ti je sledeći stup za koji se hvataš. Mm-hmm. A između toga ti šta... Sad to je naravno pitanje i osjećaja. Aha. Ovo je pitanje i osjećaja, naravno. E sad jebi ga. I osjećaj se radi, i na osjećaju se radi. Takođe, kao i na talentu. Na samo se radi. Mm-hmm. Znaš, prvo osjećaj lako može da se zaposti. Znaš, ja sam pre neki dan, pre mesec dana shvatio, šlogirao sam se kad sam shvatio da ni jedan solo George Harrison, skoro ni jedan, u celoj karijeri Beatlesa, nema više od 4 takta.
Svaki solo je četiri takte. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, refren. To je ceo solo. Ali svaki slušaš ispod četiri. Vidite kad si shvatio šta je frajer odsvirao u samo četiri takte. To moguće. Moguće. Ostali deo života u Hollywoodu, ove, šta si sve tamo radio? Taj deo je poprilično onako... Pa taj deo je dosta opisan u knjizi. Želao sam da konobarišem, jer je to nekako, to sam napisao u knjizi, nekako je must u Hollywoodu imati to da si bio konobar. Ove, u tehnologiji bili, da si krenuo iz garaža. Su bili konobari, je, da, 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 kao Steve Jobs i, da, i Wozniak, jebi ga. Dakle, verovatno i Bill Gates. I ovaj, a, gledam se za ovaj Sorkinov film Steve Jobs, a, odličan. I onda sam prepoznao da je Sorkinov, pitanje, iako nisam znao. Verovatno. A, kakav pisac, kakav tip. Verovatno. Uglavnom, ovaj, da, i onda sam nekako bio i uporan se trudio da konobarišem. Skrpio sam 7 dana konobarisanja u 2,5 godine u Los Angelesu i tu 3 različite kafane. Ne vole videti, jako se raduje, jedna od najčešćih scenografija u knjizi je Dantana. I ovaj, Dantana će doći na promociju, danas se čuo sa njegovom suprugom, to me jako raduje, zato što njegov izraz, pazi, Dantana, Dobrivoje Tarasijević drži kafanu od 64. Ovaj. Tu nema ko, tu nema ko nije. Aha. Mislim, to, ljudi moji, ti kad uđeš tamo, na prvi put kad sam ušao, ima 5 separe u jednom delu i 7 u drugom. Kada je priča? Stola. Sad za jednom je Sidney Crawford sama jede, za drugim je Keanu Reeves sa Kevom. Forrest Whitaker i Cameron Diaz odvojeni čekaju na šanku svoj stol. Razumeš me? E, taj. I uvek je nešto tako. Ima se Dantana, kad bi krenuo priča, to bi trebalo stovati. Ali, ovaj, dobri moj izraz, kad sam ga pitao, i konobari su od 64. tu. Osedeli tamo, svi su umrli, neki su umrli na poslu. Znači, on ne menja staf. Koji je genijalan. Oni su svi sedi ljudi, jebote, stari. I ja ga pitam, mogu da kolima reći, njegov izraz lica kao... Pa dobro, probaj. Probaj. Naravno, pred kraj smene sam već bio gost. Next me interesuje, zato što se meni taj film dopada. Ja volim putovanja kroz vreme i ostalo. Ja nikad nisam pogledao taj film do kraja. Zezir. Moj ekip, probao sam dopada. Ove, ali sam jako lepo živio. Sony. I čuvam taj ugovor. 601 strana. Stvarno? Za 3 rečenice. Genijalno. Ove... Ne, nisam fan tog filmu. Znaš ti. To je jedan od onih bullshitova koji snimio ovaj, Nicolas Cage Million Years. A koliko glumci stvarno žive? Jel mogu glumci da žive od neke produkcije? Jel postoji neki deo prava i intelektualne svojine posle nekog Peter vremena Bielo. Koji... Ne mislim... Nema, upravo ne. Producent. Da li producent jednokratno plati glumca? Imamo, da li mi imamo za prikazivanje? Nemamo. Trenutno se borimo za to. I ovaj... Srećni ljudi. Nadam se da ćemo to uspeti, ali to je sad već, to je proces koji će trajati godinama, znači neće niko distributera, neće ni Mitrović, neće niko da plati to što. Znači, jedan trenutku me zove neki prijatelj, kaže, Crnogorac, kaže, alo, gdje si, ja rekao, tu sam, samo da provjerim jesi li živ, ja rekao, što? Pa kaže, evo gleda, kaže, na prvom ubistvo s predomišljajem, na drugom su munje, na Pinku je stršljen, ja rekao da nijesi umro, da vidim, znači mi to nemamo, mi nemamo ništa toga, i to bi trebalo se promeni vrlo, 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 vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, mislim sledeće 2-3 godine, nadam se. Gledao sam kod tebe na Instagramu kako te majka zvala 24 puta skoro. Zvala bi me 124, sigurno sam. Znaš šta sam zamislio? Stala bi u bus i došla bi u Beograd. Znaš šta sam zamislio? Zamislio da sam kako bi ti kao Eddie Murphy glumio celu svoju porodicu u jednom filmu. To me baš interesuje me sad da mi vizualizuješ kako bi ti ušao u sva četiri lika. To bi bilo u pičko, mati. Neću se to ti glumio, ali dobar predlog za razmišljanje. Kako bi ušao u... Nema što da ulazim, imam sve likove. Kao Eddie Murphy, on kad je morao da glumi celo... Da, da. Ne morao, nego prosto hteo. To bi bilo vrhunsko da ti glumiš celo svoju porodicu. Inače, veliki sam fan Eddie Murphy. Obožavam Eddie Murphy.
depresivac koji leči depresiju tako što izađe i deli novčanice od $100 sirotinji na ulici. Idiot. Veliki glumac. On je pričao podcenjen glumac u odnosu na to kakav je on zaista ozbiljan talent. Kada je Saturday Night Live. Ozbiljno ga cene u stand-up sferi. Pa kako, njegovi stand-upi su genijalni. On je ono najplemenitiji naslednik Richarda Pryora, ja mislim. Upravo u toj sferi dobija sada možda onaj nivo poštovanja koji mu možda fali glumačku. A da li ima neke nove stand-upe nešto ili to nisam upratio? Ili ne, na osnovu onih kao respekt. Ro kao, i oni koji da. To su rekli da. Jer sada je onako ozbiljna priča sa stand-upima, sa Netflixom, sa ovim Sonim i svi kada pričaju o nekim svojim početcima. Eddie, pa kako ne. A onda Eddie, Jamie, Chris Rock i Tucker i svi kad ti pričaju da svi želi da budu Richard Pryor kad su bili mali. Znaš, onda ima to, Lady Marty kaže, zove me Bill Cosby, pošto je Bill Cosby radio prvi stand-up, a on nije psovao, on se samo voli. Da. On je došao Richard Pryor koji je na koksu, na kreku, na ua, koji je bio ono, bad nega. I kaže, Cosby me zove, kaže, momče, možeš da, mislim, smanjiš psovanje o tim svojim stand-upima, mislim, znaš, ti si Afro-American, znaš, reprezentuješ nekako to nije, on kao, what did I do? I called Richard Pryor. You know what he told me? Tell that motherfucker to call me. Tell that motherfucker to give me a call. So, znaš, sinac gleda Chappelle, bože kako, još Chappelle jebot. Jo bože, znači Netflix koji ima ono, daljinske ruke, celog Chappelle, onako uzduži popreko, mogu da gledam unazad. Znači, Chappelle je neverovatno. Da, tačno se vidi ta afro-američka linija sa jedne strane, i sa druge strane ova neka ali on ima neki druga. Da, ali on ima neki, za razliku kod Marfija koji je sav satkan od energije kao i Pryor, a Chappelle ima taj neki laid back, ima neki back beat, znaš, ima neki onako, reći ću možda nešto što nije politički, ima neki beli mozak, znaš, kao Tim Duncan kad igra. Tim Duncan ne igra, nema crnački mozak, zapravo ima beli mozak, on ne koristi svoje fizičke resurse toliko koliko koristi svoju. LeBron će da ide na svoj atletizam. Svi oni idu na naš... A ovaj motherfucker je nekako... Interesantan je. Bill Hicks ima crni mozak, na primjer. Aha. Nisam to naredio. Pa, evo, sad mi je palo na pamet. Nisam ja. Sad mi je palo na pamet zapravo. Da on verovatno ima... We live in the city where John... Jako Chappelle vidim onaj deo, znaš, kao, ja sam odbio milijonski ugovor i sad sam uspeo ponovo da, ne ponovo, uspeo pre nekoliko godina, ali u principu ponovo je stao na noge i jednostavno više mu, ono, nije... Jako zajedno kad si u Grču, znaš. On nije bio u Grču, on je eksplodirao odmah, on je eksplodirao, ja sam, njegova eksplozija se poklopila sa mojim dolaskom u New York, ja sam došao 2003. On je tad krenuo na HBO, potpisao prvu sezonu, razvalio. Njegova faca je bila posvuda, po Subwayu, po Times Squareu. Znači, druga sezona, onda su mu ponudili taj blanko ček i on se sam usro od tih silnih para i pobegao. Nestao. 15 godina ga nije bilo nigdje. Sad se vratio i vidiš da je dobro što je pobegao. Znaš, ukapira verovatno da se to na njega ne bi pretjerano pozitivno odrazilo. Ko zna šta bi mu se desilo? Možda bi se razveo, možda bi ušao u kokain, u žurke, u kurve, u pičke, maš, ko zna šta bi se desilo. On je vratno to kao pametan pravi, vrlo pametan pravi. A nije kalkulativo, što mi se sviđa kod njega. Znači, on nije kako onda. On jebe sve. Znači, on jebe, apsolutno. I to jebe tako da ne možeš ništa mu kaži. To ti kažem, znači imam utisak da dođe određeni nivo samopouzdanja kod nekih ljudi, gde jednostavno više ne možeš da mu kažeš ništa kontra. Ne može, ne, Chappelle ne može, apsolutno, on jebe LGBTQ zajednicu, znači, satarom. I niko ne može ništa, mislim, kaže, T hates my guts. Da. But, ali they can actually do nothing, because, znači, sve što je rekao nije politički nekorektno, nego je prosto... Da, i onda obrne... I just think it's funny. I onda to sve obrne da je to iz prijateljstva koje on ima sa trans... Što mislim, kako bi ti rekao, ja poznajem. Da. Imam dosta prijatelja koji su to. But it's a little funny, što bi rekao David Chappelle. But these are funny. I to je sad interesantno sa celom tom kulturom i sa svim tim. Ja se sećam da ultimativna stvar, ono, kod Roma. Roma.
bilo da kao brati ti možda nazoveš da ciganima, mi smo cigani, mi nismo Romi. Pa nešto je rekao, nuli mali. Ti si naš brat cigan. Pa da, ja, ovaj, ja, meni se konačno zapatilo to Roma, trebalo mi vremena u pičku materiju za to. Nije mi teško, kad ne, znaš, ali imaš trenutak kada ti oni prosto traže, neće tako da... Ne, ne, imam ih, kako ne. Ovi neki moji cigani baš vole da izvane cigani. Pa naravno. Naravno. E sad, što kaže ja mali na televiziji, bila je neka anketa na 92. tad, kad je to, kad se uvodila politička korektna reč Rom, kao da smete kada zovu cigana. A mali rekao najtačnije stvari, pa zavisi kako ko kaže. To je stvari najbolje definicije. Kaže, sa kojom zadnjom znaš, sa kojom namerom. Kako ko kaže neko... nigger, jebi ga, ako smeš da kažeš nigger. Pa da. Baš. Dave Chappelle, što mu kaže ovaj reč. But you ain't gay, Dave. Yeah, but I ain't nigger, bitch, too. Znaš, tako da... Da si... Nigger može biti, znači, vrhunski kompliment crnca, koji ja se uglavnom družim sa crncima, odnosno sa afroameričkom populacijom, dakle, u Americi. Mm-hmm. I o tome pišem u knjizi, pa ćemo ga spomenuti. Dakle, vrhunski kompliment kad te doti brother iz huda i svojim ortacijama te predstavi i kaže, you see this man? You see this man? That's my nigger man! I onda se hud, yeah! If you're a nigger, you're a nigger too. Da. Nema, to je, kako bi ti rekao, to je vrhunski komponent koji može da ti daje, netko. A da. Pa ja, možda zavisiti hud iz Južnog Bronxa, kako zove. Ko na crnogorskoj sahrani njih 150. Ne mogu da zavisiti. Bandane, kajle, svetleće najke, naočne. Izgleda kao 800.000 godina robi. Znaš. There you go. Yeah, blacks love me, and I love blacks. I'm black. I was born black. Bacio si mi razmišljenje. Razmišljaj, ja ću da zabavim publiku nekakvom serenadom. Samo ti razmišljaj. Htio sam da pitam o izvinjenjima. Dobro. Svuda si dobra priča, tema. Svuda si pričao o čuvenoj situaciji kada te je kolega, kada ti se kolega izvinio posle 18 godina. 17. My prve pomisle, what took you so long? I mean... Dobro, ali ima nešto, ili postoje situacije gde si ti nekome da želiš da se izviniš, ali nisi stigao ili još uvijek nisi? Ne, znaš zašto? Zato što sam ja mnogo brz. Uh-huh. I u brzini se prave neviđena sranja. Ja sam navikao već da se izvinjam odmah. Ja to ne odlažem. Iako sam zasrao, ja odmah kažem izvinjam. I nemam nikakav problem s tim. Znači, to uopšte nije ljudi koji drže do svog ega, neće izvaliti ono... Ja ne znam da li moj brat ikad naučio kaže izvinjam. Mislim da nešto nije. Nadam se da će svoju decu naučiti. Možda će majka. Uh-huh. On to nema uopšte u rečniku, razumeš, nema ta reč. Ovaj, tako da, ne, ja sam to naučio, to nije, to može samo da ti, tu samo porasteš, znaš, ne možeš, nemam to nikakav. Ako sam zasuram, ne da ću se izviniti, nego nikako. I ne da se neću izviniti ako ne mislim da se zasuram, nego mi ne pada napad. Ali postoji situacija da promeniš mišljenje za to da li si zasuram. Fucking lutno, da, vremenom, da. Onda... Da, skapiraš da si, možda nisi bio pravo. Da, i ako skapiram, uzmem telefon i okrenem skoro se desilo. Jedni drugarici za nešto što je bilo pre 20 godina. Mm-hmm. Ono, pitao smo u kontaktu, znači nije da... Ona kaže, on počne se smeka, što ti normalan je? Rekao, jebate, ja se osjećam, sad sam ukapirao da je to zapravo bilo... Ona kaže, daj, ušte nije. Znaš, ali... Da. Naravno, vidi, glupo je robovati stavima. Ja mislim da čovjek koji ne ume da kaže, izvini, nije ni vaspitan, ni inteligentan čovjek, prosto nije ni kompletan čovjek, šta god. Mm-hmm. Moraš naći, ako si zaista, ako osjećaš ti, neću da mi se iko izvinjava, samo da bi mi se izvinio. Mm-hmm. To je bolj koji. I to se naravno osjeti. Izvinjenje reda radi to jedno. Ali, izvini bi najnormalnije stvari, izvini, idemo dalje, nema frke. Nikad se nisam oglušio, ni inače izvini. Mm-hmm. Nikad u životu. Samo, dođi. Razumeš? Jer isti, tretiram ljude onako kako želim ljudi tretiraju mene. I politički. I politički. Apsolutno. Ali ima neki koji bi ti se izvinili, a da im ne bi prihvatio izvinjenje? Ne prihvatio, prihvatio bi, ali bi bolo kurac, što ne bi želeo dalje da komuniciram s njim. Ok, hvala, prihvatio, manj ćeo se, sad se skloni, samo se skloni. Dešavalo se i to. E, kao izvini, samo djebi. Ne prke. Samo mi se ne obraći, sve super. Prihvatim, izvini, samo djebi. Sve ok. Ali imamo česte primere isključivosti i trajne etikete.
Znaš, zato što smo... Nekad ne može čovjek da... Dokaz manjke inteligencije. Ne može čovjek da skine sa sebe etiketu, pa makar se promenio ono diametralno suprotno. Vidi, što se tiče toga, ja sam prilično etiketirana osoba. Mogu ti reći da to nije moj problem, to je problem ljudi koji lepe etikete. Ništa se to ne lepi na mene. To je samo u vašim očima, ta vaša etiketa. To je samo ne nikad. Ali imaš osobe koje lepe etikete i prosto imaš javnost kod koje se primi etikete. Ja moram da priznam, draga javnost, zabole me kurac za jedno za drugo. Ja zaista ne mogu da se bavim ono, etikecijama. Možda ne korespondiram sa tim, ni na koji način. Ne želiš da skineš etiketu nekada? Možda ne mogu da se bavim glupim ljudima koji se bave etiketama. To je jednostavno gubljenje vremena i energije. Zaista ne mogu se baviti. Izvinjujem se. S tim što kad sam zasvor, izvinjujem se, to je nikako. Ali generalno da, mislim, zabole. Jel si zastro kad si otišao s pocepanom košuljom na intervju? Nisam ja. Košulja se pocepala na motoru. Jer sam ja bukvalno ustao i u 7 minuta obavio tuširanje, pranje zuba, oblačenje, sedenje na motor i dolazak na N1. Što znači, to je samo primetio jedan čovjek, kaže, ovaj, naravno, pošto se znoje kao, bilo je odmah narkovan, došao s aftera i došao s pocepanom košulje, ne. On kaže, samo pravi mi, pitao jedan stari čovjek, kaže, kaži mi, predlavi nastup kod one nesrećne Miletićke, jesi se, da se nisi možda tuširao vrućim vodom, rekao, da, pre toga, zato se znoje veliko, kažem, pa da, nije mi ni palo na pamet. A košulja se pocepala na motoru, pritom se pocepala, to je košulja koju mi dao Vladika Nikodim, to su one sa ruskom kragom. Ovaj trg gde kupio u Španiji, ne znam gde, jako loše kvalitete, jer se pocepala, nije po šavu, nego se pocepala po sredini ovako. Međutim, najstrašnije stvari, to sam rekao na N1. Rekao, ljudi, kako možete dozvoliti da uđem u vašu zgradu, da me sačekaju ljudi na recepciji, da dođe žena, organizator, kada me pokupi, uvede, provede kroz režiju, do šminke, i da mi niko ne kaže da imam rupu od 20 cm na koži. Nisam dobio nikakvu izvini, nikad, od ljudi sa njega. Samo sam mogu ljudi se pozvano, aha, pa kao, pa ne, to kao, pa kažem, čekaj, pritom nisam prvi put na vašoj televiziji. A dolazio sam kod vas i kad ste bili na drugim televizijama. Da li može neko da kaže, dečko, pocepano ti košulja? Jer ja ne znam, ja sam tek posle kad sam otišao popijem kafu, konobarica kaže, ej, pocepano ti košulja. No, serio, ne vidim na snimku da je pocepano, to sam zamerio ljudima sa N1 pre, ili jako se to zamerio. To je kako bi ti rekao, ako ništa to ne vaspitam. Izvinite. Zaista jest. Gde košulja? Kako? Gde košulja sad? Bačeno, pa kako? Pa gde si košulja? Kaže, nije pocepano po šavu, pocepano je ovako. Na motor, ne znam kako se to desi. E sad imam ja jednu zamerku za tebe. Izvoli. Aukcija. Aukcija? Ta košulja u datom trenutku... Aj, jebi ga sad u pičku materi. Ta košulja u datom trenutku je istorijski artefakt. Ko će to kupi? Staviš je na aukciju i svu lovu, brate, za decu. U fondaciju. To sad hoću da radim. Sad sutra imam sastanak sa ljudima iz fondacije moje. Ovaj, hoćemo da pravimo to, evo sad baš da radim svim tim poznatim ličnostima koje ću da peglam, ovaj, od kojih će vratno 50% odjebati, pošto su svi bitni, možda su važni, ovaj, ali hoću da uzmem, ne znam, zove recimo Nikolo Koju, daj im jednu jaknu koju ne nosiš, nešto što baš ne nosiš, šta? Ne mora. Imaš toliku produkciju sada, serije i filmova, one stvari koje nisu iz koje fundusa. Koje nisu, može i to, zamisli, može i to zamisli kapu tvoju iz munja. A dobro, de, nemo, ne znamo gde je. Ali, a nije važno, ali razumem, da imaš kapira, tu logiku. Odlično, hvala ti na ideji. Sutra će to da iznesem. Kada se nešto snima sutra će to da iznesem. Dosta toga seriji. Ode u fundus, dosta toga da se koristi posle, ali to što se ne koristi, apsolutno, apsolutno. Zamisli kapu iz munja. A zašto ne? Zamisli koliko bi sada vredela. I onda ćemo da napravimo. Zamisli koliko bi sada vredela kapu iz munja. Da, da, da. Jebote, sad ću zovem, sad teraš me da zovem kostimografkinju, koja je iz Užica, by the way, da je pitam da li postoji ta kapa. I to ću da uradim, kurim se životu. Kapa iz munja, razumeš, gomila stvari iz kengura, znaš, iz svih tih serija i šulja filmova. Šulja iz kengura, gde je ta šulja? Zamisli. To je šivena šulja za film. Zamisli. Ako šulju, to ne proizvedi. Znaš, gomila tih stvari bi bile vrhunske i mogli bi da se koriste za fondaciju. Good fucking shit, okay? Znaš, ja gledam, primjela. Ali svi se ložimo na sport, znaš. I svi, yes. I svi vole dresove i ovo i ono. Ali svi se ložimo i na filmove i na serije. Greota je da nešto yes, što je super, slažem, nešto slažem, što slažem, nije slažem. Pozorišni fundus, da ode na aukciju. Ja imam kolekciju dresova sa potpisima nenormalno, ali to ne bi prodao životu. To ima svašta. Dobro, kažem, znači, ali mi imamo situacije, to, ti si to već kupio, ti si to već kupio, ti nisi sportista koji je nosio te dresove. Ne, ne, jasno mi kao da, što se znam za priču. Ove, ima divna priča sa tim
baš s adresom, dakle, ja imam baš svašta, imam Mesija s potpisom, imam Ćavija, imam Del Piero, zadnje utakmice Juventusa. Imam Juventus 10, Sergio Del Piero. Imam baš svašta. Roberta Carlosa. Ronalda sam poklonio Đokoviću za 20. rođendan. To je jedino što sam otuđio. I rekao sam mu, ako ne budeš prvi da mi vratiš, i kad je prvi put kad je uzao Wimbledon, ja sam bio u Skoplju, dva sata nakon Wimbledona, mi pustio poruku, sad sam zaradio dres. A od sinoć je preksinoć zaradio i što hoćeš. Dakle, imam baš ozbiljnu kolekciju dresova, ali to ne bih... I da, ima priča interesantna za dres koji je posebno mesto u kolekciji, je dakle dres Žarka Paspalja i San Antonija. Jer Žarko Paspalj u tom trenutku odlazi kao najbolji krilni centar na svetu, mislim, tamo je jedan od prvih koji je NBA u San Antonio, koji je meni NBA partizan, kako bi ti rekao, razumiješ, bukvalno, i sa celom filozofijom Grega Popovića i s tim prezimenom Neić, to je zaista, i s tim dresovima, to je zaista, i provalio sam Cigan i ovi moji iz Amerike, ne vole San Antonio, što znači da je baš grobarski klub. Dakle, što se može reći za Brooklyn Nets, apsolutno. To sad kad su Brooklyn, dok su bili Jersey, baš i nisu bili Partizan, sad jesu. Tad su bili nekako Rad više. Ali, sti Partizanovac ili nisi ništa? Nisi. Skoro da nisam ništa. Skoro da nisi ništa. I onda... Imam određenu boju mikrofona. Da, još određenu boju majice. Da. Znači, već je neki AC Milan. Dakle, da, odlazimo, ono kad gospođa Vesić nije dozvolila Dudi Ivkoviću zbog legalizacije garaže na Medakoviću da izvrši oproštaj ovde, pa je jedan od najvećih svetskih trenera mora da idu od tima da se oprašta. Ne je mora, nego prosto odlaže, tamo je Bog, onako veći nego ovde. Jer nikad ništa nije uradio za Jugoslaviju i Srbiju, samo je uradio za Grčku. Nikad nije bio prvak sa reprezentacijom ničega nigde, pa prosto je normalno da je tamo. Ovo je bio cinizam ko pozna istorijske činjenice. Dakle, i onda je bila prvo veče, to je bilo, ta žurka je bila ovde. I prvo veče je bila aukcija dresova. A na tom golf terenu, gde sedimo svi napolju, je ko je ko u košarci. Dakle, od onoga što ja sam uspio da vidim, nisu došli samo kukoči rađe. Svi su bili. Znači, bukvalno... Slika što je napraviš album za sličice. Ne, you name it. Bad. To je bilo... Znači, ujebut, jao fasulat, jao, znači, jao mene, jao, znači, jao ovo, jao ne. I u jednom trenutku sad pojavljuje se, ide aukcija, oni svako je donao neki dres, nešto. Ide aukcija i vidim da ovi sportisti ništa ne vidaju, boli kurac, ko će se dobiti. A sve, naravno, pare idu za neku bolicu u Atini, koja ne znam šta. Više jedna glupost, gospođe Vesić, mogli smo neku decu ovde da spasimo s tim, no ne bi. Dakle, i u jednom trenutku, Đuričko, pojavlja se kravata Đuričko ili Cigarin, pojavlja se kravata koji je Duda nosio u finalu sa Olimpijakosom, crvena. I naravno, i kreće bidovanje, Đuričko uzme za 500 eura. Ja učestvujem samo ukoliko se pojavi dres Žarka Paspalja sa Antonijom, spoje sam možda. To je moja namera. Pritom to kažem Pavlo Ivkoviću, Dudinom sinu koji sedi pored mene, on kaže, pa to mogu ti ja dam, imam kući. ne, ovo je, ja želim ovo sad da kupim, kaže da. Pojavljuje se. To recimo kao sedmi eksponat. And Žarko Paspas jersey from... Idemo kao prvo ponude, ne znam, 500 evo, ja kao onda 600. Jel ima koje nema, ustaje Marija Tarlać tamo. Kao ja, sedam, kažem, Demir, kao kažem, Marija, sedi. A ona kao, pa što hoću da reznaš, što je Tarlać, kaže, Marija, sedi. Ona kao, pa dobro. Ja sad eliminišem Mariju Mačić-Tarlać, to jest eliminišem njen suprug, Dragan, hvala mu, večna vam slava, i uglavnom, tak i kaže, Maki, sedi, si zeleđeno, sad ono ovo, stan će tebi dres. Ja kažem, hvala, tak i idemo. I kažem, ok, 700 eura prvi put, drugi put, ispred nas sede Željko Obradović, Duda Ivković, sad ne znam, cela ekipa tamo, ja sad predajem potiljak. 700 prvi put, 700 drugi put, jel ima 700 treći put, buf, Duda diže ruku. Nema nikog, samo smo Duda, ok. Ja kažem, on, 800. Duda, on, 900. 1000. 1200. 1000 i po. Mislim se, mogu da teram do 3 soma, jel?
Ne mogu se takmičiti sa parama Dudikovića. Već sam gledao sam. 1700, 1800, 1902. Kod Dudov, nešto mi se moguće. 500, 200, 300, 400. Dobrotvorna svrha. A? Dobrotvorna svrha. A znam, sine, ali ja želim te drese, nema baš toliko para. 2,500 i kod 3 soma i odustav. Prodato 3200, gospodine Dudikoviću. Zašto? Kaže, ne na njegovo. Pa kako bre, stvarno si bre, stoka kako tako. Koga je? I on. Prođe 6 meseci, 100. Predstava voza. On dolazi sa Renom i pokloni taj dres. Znaš, mislim, on je to izbidovao, dao pare deci i onda je čekao moment da mi ga pokloni. On ga već namerno kupio da bi ga meni pokloni. Znaš? Jebote. Eto ti ga. Eto ti ga. A znaš što su Duda Ivković i Dragan Nikolić? Ista klopa. To sam stava. Isto kod tebe pročitao. To mi Gaga rekao. A to mi Gaga rekao, a onda mi Duda potvrdio. Ja sam sedeli u klupi kako ne bude. To sam kod tebe. Zamisli tu klupu. Ivković, Nikolić napadio. Zamisli tu klupu. Zadnji klupa napadio. Izađu sa sve klupom. Ivković, Nikolić. Izdaje sve klup. Ajmo. Deniro Pacino napadio. Da. Šta je za tebe dobar život? Harp Solženjici napadio. za mene je dobar život. Srećan život, ispunjen život. Sad koga što ispunjava, ja to zaista ne. Šta ti ispunjava? Pa jebe u mati. Ali svašta nešto. Znači, ispunjava me... Snowboarding me strašno ispunjava. To planina, daska, sneg. To mi je, bože, kako to je... Dobro, to je deo godine. Ovako. I motor je deo godine, i on mi ispunjava. Mm-hmm. Bicikl je deo godine, i on mi ispunjava. Sve ima svoje, jebe. Mm-hmm. Znači, mogu da sedim satima kući i da slušam muziku, ploču. Da razmišljam, da pišem, ili da se igram s mačkama, ili sa Milutom, ili mislim, kako bi ti rekao? Mene život ispunjava. Kako su mačke prihvatile Milut? Fantastično. Mene život ispunjava, nema se to što, sve što je život, to mi ispunjava. Ispunjava to što je Miša Dragičević sad dobije ćerku, idemo da ga cepamo. Mm-hmm. Dva jelena. To su lepe stvari. Kad će dođeš ponovo? Kad me pozoviš, ne bre. Pa i za ovo nam je trebalo. Dobro, ja sam čovjek zauzet, ovo ono. Gde će moći da se kupi knjiga? Pa ja mislim svuda. 19. ide. Koji izdavač? Geopoetika. Uh-huh. Jako sam srećan zbog toga. Strašan posao su odradili i Vlada Bajec, i Jasna Novaković, cijela ekipa iz Geopoetike, večno im hvala. Dakle, mislim što je bolje divno. Uh-huh. Mislim što je baš da bolje onako. Lepo. Ako treba pomoć oko ove promocije, aukcija za... Treba mi tvoje ideje, ti znaš da ti ja uvijek razmenjujem fantastične ideje. Čobanovom odmoru. Operacija Čobanovom odmoru. Operacija Čobanovom odmoru. Ćemo da zaokružujemo. Whatever you say. Dođeš opet pa... Ću dođem opet. Pričamo stalno i trebaju mi preporuke ovih mladih glumaca. Hoću malo... Mislim da je format podcasta... poprilično dobar, da ljudi ispričaju malo duže neke priče. Kako ne? Pazi, sad i ovde smo mi već, nažalost, ispričali neke priče koje su 60% ispričane. Neki čak i ne, ali neki manje više da, neki smo samo potvrdili. Mm-hmm. Ali to su glavne priče koje se... Podcast je očigledno nova forma koja tek raste. Mislim da će budući... Zato što nisu svi moji gledalci gledali sve tvoje prethodne podcaste, a oni koji su gledali sve tvoje prethodne podcaste, zato Absolutely. Što žele da... Ovo što je podcast kao forma je fantastična, zato što je neobavezna forma, što možemo pričati o svemu, što ne zavisi od toga da li će neki emiter da to hoće da pusti koga boli kurac, ili neće pusti, što mogu i da opsem ako hoću, što mogu i da pušim ako mi se puši. Kako bi ti rekao, što mogu da vam kažem, vakcinišite se, što mogu da vam kažem... Možeš kaži što hoćeš. Mogu kažem, dakle, obavezno izađite na izbore. Kad god da su. Kad god da su u aprilu, jer ćemo se pojaviti nekako ujedinjeni u jednoj koloniji, znači vrlo je bitno. Mogu da vam kažem se stvari koje su bitne. Mm-hmm.
Meni je, meni je važno da dođem do toga da mi ljudi dolaze drugi put, da bude varijanta šta ima novo. Ajde pričamo. Pa vidi, da, ja ću da ti, ja se nadam da ću tamo već negde na proleće moći ti kažem što novo. Znači da ne bude ono kugalo mistu. Ja ima puno lipi stvari, samo ne smijem kazati. Ja mali šta novo? Ja mali će novo šior? Ja ima puno lipi stvari, samo ne smijem pričati. Ali, da. Znaš šta mi želi za podcast? Šta? Dovedem čoveka koji je napravio Karađorđe u šnicla. Karađorđe u šnicla, u Hrvatskoj postoji identičan moment, zove se zagrebački odrezak. Ne znam baš da li bi se našao taj čovjek u pičku. Taj čovjek uopće je živ. Jeste. Mm-hmm. Znaš kako se zove? Da. Kako se zove? Tipa Mića Stojanović. Nemoj da se jebaš. Da. Kad je Mića patentirao Karađorđe u šnicla? Tamo negde, 60-ih, 70-ih, on je bio Titov kuvar. I kako su bratnu Karađorđevu, a kako su Hrvati došli do zagrebačkog odreza, koji je identičan? Pa, brate, srpsku skaru u Bugarskoj drži Hrvat, da. Koji drži firmu koja zove Srpska skara, zato što niko neće kupi hrvatski roštilj, razumiješ, niko srpski. Mislim, tako da... Ali za ovo je priča o tome zato što ja hoću da budem pokretač inicijative da se zabrani pileće Karđorđeva. Jer... Mislim da imaš prvo popisnik, sine. Ali znaš na koji način? Znaš na koji način? Na način na koji ne sme u Bosni da se priča ni u jednom bureku osim burek je samo sms, tako je. Burek je samo sms. I na isti način treba ljudi da pričaju o pileću Karađorđevu. Slažem se s tim, apsolutno. Zato što je inicijalno Mića napravio Karađorđevu zato što nije imao piletine. Njemu je bio tražen kijevski odrezak. Kijevski odrezak je piletina sa puterom. A on je napravio junetinu sa kajmakom i napravio varijaciju kijevskog odrezka. Aha. I hoće da mi to ispriča, inače lik koji je napravio njeguški odrezak i njeguški steak. Uje, našao sam ga i ono, sad planiram da... Mićo, drago mi. Da ga dovedem. To je it's a history, buddy. Da. To mi je jedno onako, velika želja. I to mi je baš onako za podcast da se ispriča sve. Mogu što koliko stvari da se ispričati, prijatelji. Ja sam dosta toga... Zato mi je dobra forma. Pa da. Dosta toga ćete čitati u knjizi, tako da... Čitajte knjigu. I uplatite na... I, 5757, tako je, sad je kraj emisije, slobodno pustite še jednu poruku. 5757. Te pare idu di treba. Hvala ti. Hvala tebi. A vama hvala što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Hvala vam što ako nas slušate na podcast platformama, preporučite prijateljima. Još podcast 1, dobro program, dajte nama vi. Eto. Te ti snimu neku špicu. Pa to je ta pesma. Pa to je to. Još podcast je... No. To je ta pesma. Bilo je Yet Another Podcast. Kako je u stvari bilo... kao koncept, ali je malo kombinacija. Kako je bilo originalno kad smo pričali po telefonu? Predložio sam ti nešto... Sjećaš se da ti nešto predložio kao naslov za podcast? Prošle godine kad smo pričali. Nešto sam ti bubno. Treba naći u poruku. Smerali smo se u bojice. Nešto je bilo. Ali znaš ko je posljednji stih iz te pesme? Ne. Danas jesmo, sutra ko zna gde smo. Tako je. Pravda, i to isti. Hvala vam što ste nas gledali, hvala našim sponzorima, njihove kafe s kojoj smo razgovarali, to je Beans kafa. Ako želite da imate espresso u svojoj kući ili u svojoj kancelariji, imate linkove do Beans kafe u opisu podcasta. Takođe, hvala MVP workshopu koji nas pomaže. Ukoliko želite da kreirate budućnost na blockchainu u Srbiji danas, oni su remote first kompanija, možete da sedite kod kuće da kreirate budućnost. I njihovi linkovi su u opisu. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.